dan, poštovani gledalci. Ovo je emisija Posle ručka. Ja ću one starije podsjetiti filma Licem u lice. Oni koji se ne sjećaju, dakle, imate radnike s jedne strane, radnički savjet, ovamo direktore, pa se svađaju, pa radnici pobjede ove njihove rukovodioce. Ne znam da li je moguće to danas tako. Što imamo poslodavce i zaposlene, malo su se promenile, dakle, imena, a verovatno i odnosi. Pričat ćemo o tome koji su najbolji poslodavci u Srbiji, koje su najbolje firme u Srbiji, koje su prava zaposleni, kakav je odnos jednih i drugih danas. Imam zaista odlične goste za ovu temu. Ja ću predstaviti. Prvo, hvala vam svima što ste došli. I naravno, ne plašite se i nezgodnih pitanja, ali tako? Posebno vi sindikat. Navikli smo. Dobro, dobro. Predrag Tomić, direktor kompanije Srbo Auto. Dobar dan. Dobar Predrag, dan. Teško biti u sopstvenoj firmi? To je porodična firma, jel? Tako je, tri brata i set. Dobro, i ko vam ili upravljate vi ili radnici vama? Trudimo se zajedno. E, to onda lepo. O tome ćemo kao firmu, pa ako pobedi, pobedi. Ranka Savić, Asocijacija slobodnih i nezavisnih sindikata. Dobar jel vas više napadaju ili hvale? Pa u posljednje vrijeme, barem asocijaciju, sve više hvale. Što je rezultat... Vi koji radite tamo ili... Ne, nego naši članovi. Pošto imamo dobre rezultate, ali o tome možemo da pričamo kasnije. Pričaš mi o dobrim i onim drugim i zašto je mnogo sindikata, kako ih sve ovako spojiti, da li je to moguće? Ok. Nebojša Tanacković, Unija poslodavaca Srbije. Dobar dan, Nebojša, dakle, pričamo o poslodavcima. Danas ti si, među ostalog, imaš i privatni biznis, sam se baviš mimo ovoga, ali tako? Tako je. Ne, u stvari ja se bavim svojim privatnim biznisom, da, i... a ovo je nešto otprilike kao Unija je sindikat poslodavaca. Dobro. Da ne bi poslodavci ostali bez sindikata, onda Unija služi... A gdje ti je lakše, ono, gdje si kao u firmi ili ovdje? Pa ne zna se gdje mi je teže. Baš tako? Tako, da. Ozbiljno? Pa jest. Svaka od tih stvari ima neki svojih problema. Tako je. Mislim da još uvijek položaj sindikata poslodavaca pa i sindikata zaposlenih nije na pravi način vrednovan, tako da tu nastaju teškoće. Dobro. Miloš Turinski, Infostud. Dobar dan. Od vas ću čuti malo neke rezultate nekih istraživanja o tome ko su najbolji poslodavci u Srbiji, firme ko su najbolji zaposleni, šta se tu događa, odnose jednih i drugih. Hvala što ste došli. Koliko su to ozbiljne istraživanja? Ovo je zaista jedno veliko istraživanje koje smo sad prvi put radili od 2016. A pre toga je rađeno 2012. godine i rađeno je na uzorku od preko 10.000 ispitanika. I tu smo gledali da sem kandidata koji su posjetioci na našem sajtu, da tu ispitamo i zaista sve zaposlene u Srbiji, što više zaposlenih koji već imaju stalan posao. Aha, odlično. Ruža Čirković, novinar koja se bavi ekonomijom. Dobar dan, Ružo. Ajde se pokrenemo. Ja pitam, ja kao najamni radnik. Da krenemo odavde. Dakle, Ružo, ti se dugo se baviš ekonomskim novinarom. Jeste, radila sam i u državnim, ne, u društvenim i u privatnim. Nećemo govoriti što je unutra firmi, nego da pitamo, dakle, koja je to razlika onog vremena, dakle, ono kad su imali direktore, radnike, pa ono što rekao, film, sećate se Licem u lice filma, i kako je to danas? Pa, ja moram da kažem ovako, prvo zavisi od toga šta je čoveku prioritet. Da. Kad se zapošljava, šta je taj prioritet, od toga veoma mnogo zavisi. Inače, što se tiče uslova rada, ja kao novinara, bolji su uslovi rada bili nekada. Ja ne znam, danas se pitam šta se tu za mene promenilo. I druga stvar koju moram da kažem, nekada su nam sve obaveze poslodavac koga smo radili uplaćivao redovno, a danas to više nije slučaj. I to moram da kažem, ja kad god menjam radno mesto, ja odem i izvučam ono svoje, da vidim da li mi je uplaćivo doprinose. I moram da ti kažem da u tim društvenim firmama nikad nije bilo da ti nije uplaćivo na celu platu. A u privatnim retko kad je na celu platu. Je to baš tako? Tako da je to velika razlika. Evo već posao za sindikate. Evo za sindikat pitanja. Zato su društvene firme i propale. Ne, nisu. Uplaćivali su nešto što nisu mogli. Mislite da ono što nije zarađeno? Ne samo, nego jednostavno ako nemaju potencijal da uplate platu i plus ceo doprinos koji je kod nas na vrhu tih doprinosa u Evropi, znači 67% na platu, verovatno te firme koje su želele da na pravi način se ponašaju po zakonu, oni jednostavno su uplaćivali nešto za čega nisu imali pokriće, odnosno morali su da uzimaju kredite, da se zadužuju i tako dalje. I onda... Epilog toga je bilo često stečaj i svi oni problemi koji su kasnije... Dobro, to nije slučaj sa kućnim... Ne, sigurno ne u ovom slučaju, da.
Ali govorimo o proizvodnim nekim. U principu da ako firma nije u stanju da uplaćuje te osnovne obaveze, da ona znači nešto nije u redu s njenim proizvodom. Tako je. Dakle, ako te osnovne obaveze nije u stanju, ona treba da se zapita o smislu postojanja. Da ne može da opstane na tržištu. Da, da, tako je. To je inače jedan od velikih problema sa kojima se mi susrećemo, gde je upravo ova logika poslodavca. Ja bih ti vrlo rado uplatio, ali nemamo dakle da ti platim. Znači, rad je vrednost, ljudski resursi, to je ekonomska vrednost koju zaposleni daje poslodavcu. I to mora da se vrednuje, ceni i plati. I treba zajednički da naplati. Dakle, nas ne interesuje da li imaš ili nemaš, ti moraš. Da za to se mora pobrinuti država koja ne sme da dozvoli Gošu, privatnu kompaniju, nju uzimam kao jedan sad najsvežiji primer, gde radnici 5 godina nisu dobili ni dinar plate. Dakle, kako je u to moguće u bilo... Znači, tu se radi o privatnom poslodavcu. Sa druge strane, vi ako ne uplatite ono što sleduje državi, država vrlo brzo reaguje. Znate, a kada se ne isplaćuju plate, onda... Evo imamo samo neko... Ali ja samo moram kažem, molim te povodom ovoga, ali ja mislim da kod nas postoji po zakonu mogućnost da država u tim slučajima reaguje, ali šta bi se dogodilo da država, recimo, kaže ova firma ne isplaćuje godinu dana plate, zatvaramo je po zakonu, na radnici to ne bi dozvolili, iako ne primaju plate, da znate. Radije bi prihvatili. Da, radije prihvatili da idu na posao bez plate nego da im zatvoriš firmu. Očekujući da će doći bolje vreme. Evo imamo samo nekoga na vezi pa ćemo ovo nastaviti. Dobar dan, izvolite. Alo, dobar dan. Hvala što ste zvali, inače pozivamo gledaoce, tema je zaista vruća. Slobodno pitajte se, imamo ljude koji mogu ovome da priče. Evo da vam se predstavim, ovde jedna nana koja ima unuka 28 godina i radi u jednoj firmi 6 godina i on nema pravo da digne kredit. Ovamo se priča da nam se deca žene, da raste natalitet. Ovo, on 6 godine puni radi, 7 godina, on nema pravo da podigne kredit, da bi sebi teo da uzme auto, da poboljša sebi kvalitet života, da li bi hteo da kupi sebi stan, da nije mami na grbači, on ne može da digne kredit. Kako to? Nije mi jasno. Objasnite mi, a šta mu kažu? Šta je ovaj... Pa jednostavno, kao... Nema uslove. Ja kažem njemu, sine, idi ti u banku, pa pite kako šta je, ono kao može dobije 3 čeka, više ne može. Onda on ode kako se ih sad zovu, supervizori, direktori, šefovi, šta... E, to ne može da se uradi. On nema. Mislim, ne mogu da razumijem da dete radi 6 godina. Ja kad sam radila ranija, tamo odmah kažem, ja imam 74 godine. Ja sam radila godinu dana i mogla sam da dignem kredit i da skupim moje mami šta treba u kući. Kasnije sebe da održim, kasnije moju decu da održim. Moj unuk je završio fakultet, da se ne hvalim i sa drugom unukom i sa decom i sinom i čerkom, da su akademci, a da on ne može da digne kredit, da ne može sebi da kupi neke nešto i da ne može da garantuje sebi život nadalje. Nije mi jasno, ima li tu neko da mi objasni ovaj život i ovaj sistem ovih naših mladih. Da kaže, i vi ste mu garancija da može da živi normalno, ali tako? Pa ne, ja imam mamu, ima ko, ali nije mi jasno, ne mogu stanje da zamislim da stanje neko radi 6 godina u firmu i da ne može da digne kredit. Hvala veliko što ste zvali. Evo, Ružo, kako je to bilo nekada? Evo, objašnjenje pita zašto nekad mogu, zašto sad ne. Pola smo odgovorili, čuli malo. Evo, mogu ja to. Dobro, evo zvam. Znači, meni je ovaj slučaj potpuno, ne ovaj konkretan, ali svi ovi slučajevi kojih je, nažalost, u posljednje vreme sve više i više. Ovde se, pretpostavljam, radi o zaposlenom preko Agencije za posredovanje i to su, poznatiji termin za ove radnike je leasing rad, odnosno radnici na leasing. Ti radnici i njihov, upravo tako, položaj normativno nije regulisan. Dakle, ovo su radnici kojih nema u zakonu, koji nisu u zakonu o radu regulisani. Mi smo sad u subotu imali 6. kongres i upravo smo kao prioritet svog rada
i rekli da ćemo u narednom periodu da se borimo za normativno uređenje položaja ovih radnika. Znači, ovi radnici su potpuno obespravljeni. Ne, moguće da i nije. Da nije u stalnom radnom odnosu. Moguće da je privremeno. Oni se iznajmlju. Oni su danas kod Bobana, sutra su kod Petra, kod Žike. Dakle, oni idu po potrebi. Ali imate i radnike koji nisu na agenciji, koji su kod istog poslodavca, ako gospođa kaže da je 6-7 godina. On je posle dve godine treba da dobije ugovor za stan i da ima mogućnost da digne kredit. A resim je visina plate, ili ona isto ulazi, ili ona garant, da li može da se uzme? Između ostalog, sigurno i visina, ali bi neki kredit mogao da... Rad na određeno vreme je uslov za uslov i preduslov za uopšte razgovor o kreditu. Onda idu drugi faktori, visina kredita zavisi od primanja. Da, i kako su mi rekli, ja duša nisam nikad pozvao kredite, čak i ove... Ovaj dozvoljeni minus ti se dozvoljava samo na bazi onog dela plate na koji poslodavac plaća sve obaveze. Tako je. Ako je ozvaničen. Ako ne plaća obaveze na deo, taj deo ti se ne računa u taj osnov. Predržaja je ovo priča isto sa firmama koje su porodične velike. Vidite, oko 200 zaposlenih, je li tako? Tako je, tako je. Postojimo 24 godine, tri brata i sestra. Počeli smo od dva radnika i knjigovođe, ja i brat. I zanat posle to raslo. I ako smo uspjeli da opstanemo toliko godina, znači na neki način dobro smo vodili poslovnu politiku. Evo, dolaze radnici sa ovakvim pitanjima i kod vas, kao što smo čuli malo? Pa nemamo mi tih problema. Mi, pazite, na sve načine pokušavamo našim ljudima da izađemo u susret. Zato što su nam ti ljudi dragoceni, razumete, da opstanemo na ovom tržištu. To je nemoguće, razumete, opstati ako nemate lojalnu radnu snagu. Da. Vi nemate sada na tržištu rada da izaberete pravu radnu snagu. To je najveći problem, razumete? Mi pogodimo ozbiljne poslovne aranžmane i izvozne i sarađujemo sa namenskom industrijom na vrlo ozbiljnom nivou, shodno certifikatima i dugogodišnjoj saradnji itd. Međutim, pazite, borimo se na sve moguće načine. Zadnja akcija je bila kod nas, davali smo... Prošle godine smo krenuli sa tom akcijom 1000 evra za svako novo rođeno dete u našoj kompaniji. Pa to nije baš tako često u ovoj Srbiji. Sada smo imali, evo imamo 5 novorođenih beba, svi su dobili i naravno svi će dobiti ko bude sljedeći, ko bude radio na tome zapravo. Dobro, čekaj. Tako da na sve načine, verujte, dajemo kredite u smislu građevinskog materijala, da ljudi mogu da podignu neki krov nad glavom, da... Pošto su ljudi uglavnom iz unutrašnjosti, dosta ljudi ima. Jer ova delatnost kojom se mi bavimo je vrlo specifična, razumete? Mašinska proizvodnja, znači i neophodni su nam mladi ljudi, razumete? Da bi tu dinamiku tržišta ispratili. Sad su nemogući rokovi. Sve to sada toliko, razumete, ubrzano, tehnološki. Znate koliko kasnimo kao država i tako dalje. Ali evo, nekako uspijemo, zahvaljujući tom konceptu porodičnog biznisa. Evo već moj sin je ušao u biznis, sin od brata, blizanca i on. Još neće trebati radnici, kako se razmožava. Za svaki slučaj mi imamo nas trojica po troje djece. To sam mislio kada je rekao, vama neće trebati radnici za strane. Recim, je li ovo redak slučaj ovako ili treba? Ne, nije redak slučaj. To je slučaj koji bi trebao da bude pravilo. Jer pravi smo svi koji su kretili na taj način. Kao ljudi koji su imali ideju, koji su bili dovoljno vredni i pametni da krenu od najmanjeg, jer kod nas se ne može krenuti drugačije ako nemaš dovoljno kapitala. Kako nam kažu čuveni, onda ja uložim taj milion, onda ja uložim, a odakle ti taj prvi milion? To niko ne sve da pita. Ne treba. Oni koji su ulazili sa prvim milionom, a nisu stekli prvi milion, kad su počeli od malo, onda to. Da vam kažem, neko sa takvom biografijom treba na neki način i da ima, da se rodi, odnosno da ima dovoljno nekih preduslova da bi se kao takav razvio. A to je nemoguće ukoliko bi imao negativan odnos prema zaposlenima. Oni praktično prave širu porodicu i sami ljudi koji se zapošljavaju u takvoj jednoj firmi
oni i sami postaju deo te firme i porodice. Dobro, i to prenosi i u svoje porodice ako nisu imali. Ružo, su li to slučajevi česti ili retki kao novinar? Pa ja moram kažem da je kod nas prošao ono vreme, onaj prvi udar privatizacije. I sada mi ulazimo u fazu nestašice radne snage. Pretpostavljam da će ta faza biti brzo završena, pošto će ova veštačka inteligencija mnoge profesije, to se računa za 7 godina, da će 30% profesija da nestane. Dakle, ali mi ulazimo u fazu nestašice radne snage. Možemo gledati primjer Hrvatske koja već objavljuje kvote za uvoz radne snage. Kod nas se već zna koje su profesije deficitarne. Evo ja sad moram da kažem, recimo, ja svaki dan vozim se autobusom i slušam vozači. Oni se dogovaraju, svi idu u Istru, Nemačku. To je tražena radna snaga, sačuvaj Bože. Nama će nedostajati za koju godinu lekari. Oni bez ikakvih problema se zapošljavaju sada u Nemačku, u Hrvatskoj i Sloveniji, pa to kad bi samo hteli. Tako da će nama te profesije, dakle, poslodavci koji vode računa o nekoj svojoj budućnosti, oni moraju već da znaju koja radna snaga već nedostaje, a koja će za koju godinu biti. Nekad im to i ne vredi, znate, nekad u redu je da nedostaju, nije u redu, ali može se pravdati da nedostaju lekari, ali vozači, nekad je bila ogromna ponuda ljudi, svi su hteli da budu vozači, i tim sad ispada da i njih nema. Da vam kažem, recimo u mojim firmama, između ostalog, recimo ovoj posebno koji se bavi automobilima, imam problem da nađem automehaničara. To je jedno. Sada ako pogledamo, imamo tu drugu stranu upravo. Ako gledamo za ta zanimanja za koje nije nužno potrebno fakultet, ako gledamo tu srednju stručnu spremu, to je mnogo postalo deficitarno sa strane upravo automehaničara. Sa druge strane, fale nam kuvari, vozači, frizeri, ugostitelji, buregđije. To su zanimanja koje fale, a koje ljudi jednostavno su prestali da cene. Kuvari. Kuvare, da, tu svuda se traži. Tako je. Gotovo da drugom, svakom alter restoranu i kafiću traži se kuvar, traži se konobar. Građevinski, metalski radnici, pa to. Ali sad obratite pažnje, ne ima da se traži bilo kakav kuvar ili konobar. Traži se stručan kuvar i stručan konobar. Dakle, ne nauči u kući, nego da ima diplomu. Tako je. Dobro, ne, ali ima predispozicije, ima znanje da to radi. Ali ljudi idu jednostavno, to što sad pričamo, ti ljudi koji imaju taj zanat u ruci, da tako kažemo, oni će radije da odu preko i da rade u inostranstvu u Nemačkoj negde gore na severu, nego što će ovdje raditi. Ili će radije ostati ovdje, ali biti sami svoji, da imaju nešto svoje, da mogu da budu... Ili ako im se ovdje nudi, ja imam tako neki slučaj lekara, koji ima se ovdje nudi, ali bolje je uslovi za napredovanje nego recimo u Nemačkoj, što su im ponudili. Imala sam takve slučaje. Ja se mogu složiti sa ovim delom koji ovo što ste govorili oko deficitarnih zanimanja i to je apsolutno tačno. Međutim, ne mogu da složim sa onim prvim delom da je puno ovakvih primjera. Znači, to morate da verujete meni koja sam čovek prakse i terena. 340 ili sad i više hiljada preduzetnika, odnosno oni koji su u knjižici, koji se nalaze na zvanično, kao zvanični, da li su mikropreduzeća, da li su zanatske radnje itd. 340, više od 340 hiljada. Ja više sad ne znam zadnji podatak, ali je on bio 340 hiljada recimo prošle godine. Sad je moguće nešto iznad toga. Znači, u tih 340 hiljada su uglavnom te male firme, mikrofirme, koji su odnosi njihovih vlasnika, da li se ono ponašaju kao gazde, kako bi nekad i kako često sindikalci znaju to da prikažu. Međutim, kažem, pod pritiskom nedostatka kvalitetne radne snage, morat će i njihove plate da rastu. Njihovi zahtevi u odnosu na poslodavca će biti sve veći. Zbog toga što jednostavno, ako ne možeš naći automehaničara za 50.000, ti ćeš ga plaćati 60.000. Pogledajte IT tržište samo i IT firme. Sve je to divno tako konstatovati i teoretski govoriti. Nije teoretski. Ako pogledate da imamo IT tržište, ja se osvrnem na statistiku. Dovoljno je. Pustite statistiku da 400.000 ljudi u Srbiji prima minimalnu zaradu. Ne treba nam ništa drugo. Minimalna zarada, zbog vaših gledalaca, da podsjetim, je do 25.000 dinara. A još 400.000 ljudi u Srbiji prima neznatno više. Znači, prima 27 ili 28.000 dinara. Pitanje je da li oni stvarno primaju, onda mi ne možemo da pričamo. Niko ne kaže da to nije istina. Niko ne kaže da to nije istina. Samo kažemo da postoji istina. Niko ne kaže da nije, ali samo kažemo da postoji i veliki broj firmi koji rade ovako zaista. Znači, ove firme koje rade ovako su u manjini. I ja to odgovorno tvrdim. Pa ja samo to želim da mi razjasnimo. Ove firme su u manjini. Mnogo je više onih
koji traže od radnika za 25.000 koji im plaća. Da ostane 2-3 sata duže prekovremeno da radi. Da bude strpljiv sa isplatom tih 25.000, jer Bože moj, on je u problemu. Da, da. Baš je imao neki posao, investiciju. Pa sačekaj mjesec dana, isplatit ću ti. I da ne pričamo o svim drugim zloupotrebama koje se dešavaju po kafićima, kafanama, u malim zanatskim radnjama. Probni rad, on vas primi na 30 dana da proveri da li ste dobar radnik, posle 30 dana kaže vam vi ne zadovoljavate i normalno ne plati mu za taj rad. Prema tome, u našoj državi ima puno, puno problema. Ja sam pozvana da govorim o njima, jer ja se dnevno sa tim problemima susretam. Samo smo s druge strane rekli da postoji ovi dobri primjeri. To sam se složila sa tim delom. I na primjer, to sam trebam da vam kažem, imate celo IT tržište, gde vlada veliki deficit. To je. I znate da se tu već obrnula priča, da tu već kandidati, odnosno zaposleni... Potpuno se slažem, ali ono manjini. Pa tu se obrnulo, jednostavno ta priča se obrnula. Zato što možda ode. To su pravi ljudi koji sede i čekaju platu, oni nemaju kuda da odu. Upravo tako. Znači, to zavisi od tržišta rada. Ako ti nemaš kuda odeš, ti onda trpiš svaku platu, ali... Pa mislim... On neće lekar da sedi i da trpi da prima 50-60 hiljada. A do juče kod nas su bili lekari suficitarni. Nego će da ide. A sad nisu više, sad ih traži Nemačka. Ovdje imaju institucije svoje koje ih vrbuju. I to već od medicinskih sestara. Pa ne da ćemo vrlo brzo doći kao Hrvatska, ćemo tražiti inostranstva ljudi. Neki neće trebati uopšte. A iz kojeg inostranstva ćemo tražiti kad su svi u okruženju bolji od nas? Svi. Koje inostranstvo će moći doći nam? Mi možemo ove emigrante eventualno da zadržavamo ovdje, oni će da dođu u gorem položaju. Samo vidiš, Ranka, zaposlen, kad je nezadovoljan svojim položajem, on ima izbor da ode. A poslodavac ne može jedan. A poslodavci nema gdje da ode. Poslodavci često, kada ta matematika nije usklađena, kad jednostavno prihodi su manji nego što su rashodi koje treba da plati državi, zaposlenima i ostalima, on jednostavno ide u stečaj. On ostaje i bez one imovine koje bi inače imao da je radio negde u firmi za nekog drugog, gde je on bio zaposlen, da nije bio poslodavac. On bi onda vjerojatno imao i dalje stan koji je imao i tako dalje. Ne bi ga založio za neki kredit, pa mu onda banka dođe i istera ga iz stana koji je možda čak nasledio od roditelja. Prema tome ima zaista vrlo teških situacija, a sve zajedno je to dato time što smo mi zemlja u savremenoj Evropi koja je na nivou možda demokratičnosti ili da ne ulazimo u to. Jednostavno, mi smo evropska zemlja, ali su nam privredne mogućnosti afričke. I onda u sukobu jednog i drugog dođemo u situaciju, jednostavno, niti je zaposlenima moguće da žive kako treba da žive u 21. veku, a isto tako i velikom broju poslodavca. Imam nekoga na vezi opet. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, hvala što ste zvali. Izvolite. Pozdravljam sve goste i jako se slažem sa ovom ženom što govori o pravima radnika. Da. Zove mi Šida. Da. Mislim, skoro na kraju sveta, u 21. veku. Nemojte tako. Pa jeste, strašno je. Ja sam 59. godište, firma je otišla pod stečaj, niti radim, niti sam u penziji. Kad tražim posao, mora biti mlad. Trgovaca nema. Ali hoću da vam još nešto kažem. Primaju deca minimalce, pa čak jedan deo vraćaju kad primaju. Ili lupam, zaposle se ispod 20.000 na probni rad. Da ne kažemo o satima koje rade. Preko, da. Da, nemaju vremena ni za vikend, ni privatan život. Partijski se uglavnom zapošljavaju, gazde se jako strašno ponašaju. Kome otac, roditelji nisu mogli da stvore nekakav posao, taj, ako ima imalo pameti, treba da ode napolju. Da, spitam se. Nije ni napolju, dobro. Imamo, Vojvodina je, jel, poljoprivredna zemlja. Za vreme Jugoslavije velike gazde su propale. Može se na prste izbrojati pošten poslodavac kao ovaj vaš gospodin što je na početku, što je sa bratom, ima firmu i što ide s kolena na koleno. Ali ima, recimo, pre 20 godina nije ga ker imao za čega da ujede, on je sad neki bogataš i može da radi kako hoće i ponižava.
to je isto vrsta zlostavljanja kao nad ženom. A da vas pitam, ste vi imali lično, ste imali problema nekih, pa govorite zato ili... Jel nije lično ako ne mogu da nađem posao? A govorite o sebi, da. Živim tako što spremam kuće. Da, a šta ste po profesiji? Prodavac, trgovac. Da. Firma je pod stečajem, još uvek nije to završeno i tako. Ok, hvala. Strašno, hoću da pozdravim samo one koji pričaju iskreno, stvarno. Jadno i bedno živimo u 21. veku. Mnogo toga stoji iza toga. Hvala. A ovaj Unija poslodavaca kaže nekoliko firmi. Pa odakle mu nekoliko firmi? Dobro, pitaćemo. Evo, za 40 godina. Prvo da se zakam nekako uspeo. Za 40 godina sam uspeo. Jel bilo vam uložite prvi milion ili si prvo zaradio prvi? Boga mi, teško sam ga zaradio. Nisam siguran da sam ga i sad zaradio, do sad. Hoćeš da se braniš ili? A ne, a da, nisam ovaj... Mislio sam da smo završili sa pričom. Ne znam, moja biografija poslovna liči na ovu koju smo čuli iz Srbija Auto. Ja sam posle napravio još jednu grešku, pa sam u želji da pomognem društvu u širem smislu. Ušao u neke političke vode. Bio si predsednik opštine Voždovac. Onda sam zapostavio sobstvenu firmu i u to vreme nisam ni želeo ni znao da to koristim u lične svrhe. Bio sam se odrekao plate, ni vozio sam se svojim autom, ni sam se vozio opštinski, niti skupštinski i tako dalje. Da li to znači da drugi koriste ili? Pa, nažalost, tako. A, dobro. Ili na nikom sreću. Tako da, posle toliko vremena i još nešto, šta je činjenica u jednom periodu našeg uzleta, recimo 2004. 7. 8. do one svetske krize, imao sam recimo zaposleno, ukupno gledano, u osnovnoj firmi, u ćerka firmama, recimo više od 200 zaposlenih. Sad sam to sveo na 100. Znači, umjesto da napredujem, nisam doživeo da okruženje, taj poslovni ambijent bude takav da se normalno firme šire, da normalno zapošljavaju više i više. Te pitanje ste privatno. Kako je najbolje kad treba da obavestiš nekoga da mu kažeš da dobije otkaz? Vrlo teško. Ja to gotovo da nemam takvih primjera. Dobro, čak i kad nisam zadovoljan. Odlazili su sami? Odlazili su sami zbog tog izazova da su imali bolje uslove na drugim mestima. Recimo, imao sam primjere baš kod automehaničara koje sam pominjao da je čovek iz okoline Beograda, doveo svog sina sa 14 godina da ne ide u srednju školu, već da ide na zanat. Dečko je svaki dan dolazio kod mene u servis i bio je perfektan vezano sa učenjem autoelektričarskog zanata. Ostao još dve godine posle tog zanata, završio je večernjo tu neku školu i sada radi već 3-4-5 godina, radi u Porsche-u. Jer je Porsche mogao da mu da neuporedio veću platu, jer Porsche servisira najskuplje automobile, ima recimo tri puta veću cenu radnog sata, tako da može svoje radnike mnogo više, može da bira, jer je njegova ponuda mnogo konkurentnija. Nauk, dakle, mnogima zanat je zlatan, kako su govorili nekad. Apsolutno je zlatan. I ja bih malo povodom ovoga što je gospođa rekla. Mi smo sad, evo, uglavnom se bazirali na privatne poslodavce. Međutim, znate šta je porazno? Što nije mnogo bolja situacija ni, ajde da kažem, društvenom sektoru. Javna komunalna preduzeća. Znači, ja vam govorim o Srbiji, o Pirotu, Leskovcu, Vranju. Dakle, tu je plata 25-26 hiljada. Znate koji posao? Znači, prvo manjak radne snage, zabrana zapošljavanja. Ono što su radila tri izvršioca, sada radi jedan čovek. Dakle, dupliran i više puta mu je uvećan posao. I ti ljudi rade za 25.000. A već kad pričam o ovom, onda moram i da kažem za vaše kolege sa RTS-a, koji su, ja sam danas imala sastanak sa zaposlenima u javnom servisu RTS-a, gde su mi bili snimatelji koji sa 25 godina staža imaju 28.000 dinara.
Dakle, ja mislim, ja prvo sam to teško poverovala. I onda su ljudi počeli da mi donose platne listiće. Dakle, 28.000 dinara je snimatelj javnog medijskog servisa plaćen sa 25 godina radnog staža. I pri tome, kada mi postavimo pitanje, pokušamo nešto tu da menjamo u krajnjoj liniji, svi mi plaćamo ta isti RTS, pa onda imamo valjda pravo i da pitamo zašto je to tako, onda dođemo u sukob sa gospodinom generalnim direktorem Bojoševićem, koji za uzvrati kao odmazdu, sad neće da nam zakaže dokazivanje reprezentativnosti, a jedan smo od najbrojnijih sindikata u RTS-u. A dobro, što vi mislite zbog čega oni imaju 28.000? Zato što se novac ne raspoređuje onako kako treba. Ne može da bude svima. Ja moram da kažem da prema statistici u javnom sektoru su plate 20% više nego u privatnom. Nije tačno. To je ne da je tačno, nego mislim ja vam garantujem, ja mislim iz ličnog iskustva, da vam isto kažem. A druga stvar, javni sektor plaća sve doprinose, znači na punu platu za razliku od privatnog sektora. Pa što da ne plaću za 28.000? Pa čekajte, a nešto vam kažem, što je njih više, još da vam kažem, to će biti manje zaposleni u privatnom sektoru. Da bi država njima dala veću platu, ona mora da uzme od privatnog sektora, nema od koga, ne može od druga da štampa. I druga stvar, prosečni godišnji odmor u javnom sektoru sektore 30 dana, a u privatnom 22 dana. I to moram da kažem da je ta dva dana iznad one, to je one žene sa decom koje ne mogu da izbegnu poslodavci. A opet sa druge strane... To su toliko tako drastične razlike, da vam kažem, da samo budala možda ode radi u privatnom sektoru. Či privatni sektor ne može da isplati veće plate, zato što je taj javni sektor predimenzioniran. I drugo da kažem, vi u javnom sektoru ne možete dobiti otkaz. Nemate problema sa penzijom. Pa ružo, kako? Ma kakav otkaz? Kome god su dali otkaz, vratio se na posao, platili su mu, znate da su neki dobili po 300.000 evra nadoknade. Znači, nikada lakše dobiti, govorim o javnom komunalnom sektoru o kome sam pričala. Znači, nikada lakše nije bilo dobiti otkaz. I otkaz se dnevno dešava. Odnosno, otkazi. Prema tome, to apsolutno nije dobro. Izvinjam se, svima imamo na vezi, pa ćemo malo popričamo. Imalo su Peđu za posao. Izvolite, dobar dan. Halo, dobar dan. Hvala što ste zvali, izvolite. Pa moram da zovem, pošto ste jedna od najpopularnijih emisiji sad u Srbiji, koji pričate lepe i jake i opširne teme. Ali bih voleo u vašim emisijama da bude neko nadležan za pojedine probleme iz ministarstva koji bi nam normalno odmah odgovarao na ovo. Apsolutno podržavam gospođu sa naočarima, koja priča pravu istinu pravcijat u Srbiji. I moramo mi da prekinemo jedan put, da gledamo sami sebe u oči i da se lažemo. Podržavam i gospodina koji sedi do nje, koji je pravi porodični gazda koji zna da bude, jer 10 generacija treba da radi da bi 11. mogla da uživa. A ove partijske, da ih tako nazovem, izvinjavam se, koristit ću jednu srpsku reč, barabe, prevarante, partijske ljude koji su došli, postali za 5-60 godina, biznismeni, gazde, ovo ono, gde hoće ljudima da uzmu krv, gde ih maltretiraju, žena ne sme ovo, ako ne spava sa šefom, ona ne može da dođe na posao da se radi. Mislim, to su naše istine, to su stvari gde moramo jednom pogledati istini u oči, stati ispred ogledala, kažemo. Tačno znamo mi, strani investitori neće da dođu kod nas ako mi tražimo neke astronomske plate. Ali ako ćemo u Evropu, treba da primenimo i njine plate i sve ostalo da bi bili nekako ravnopravni. A recite mi, jeste imali mi neki lični problem ili ovako... Nema mi više, ja sam onako što kažu radim u javnom sektoru, ali sam dosta radio i privatno i ostalo. I znam šta su kakve pojedine gazde i ostalo. A u javnom sektoru, izvinjavam se, tačno je ovo što pričaju, ali u javnom sektoru treba zapošljavati najjače, najbolje ljude, samostalne ljude. A ne po partijskim linijama, počev... da ne nabrajamo doktora, bilo koga, inženjera koji su došli sa sedmicama, šesticama, jer oni jedino mogu da rade sad u javnom sektoru, gde nije bitno šta je, ako radite u javnom sektoru. Vi ste samostalni tamo. Ne treba nama jedna stjuardesa koja će stoji u opštini na šalteru i da vas šeta od šaltera do šaltera. Zato što je lepo, jel? Ili onde.
nego treba konkretno da dođete, postavite pitanje, kažete gospodine, onda idete tu. Nego jednostavno ne znaju šta i kako da rade. Hvala vam veliko što ste zvali. Evo, Predraže, što govori gospodin, je li kod vas isto bitno da li je neko nekoj stranci ili kad se poslijevate? Ma kakvi, pazite, nama je bitno samo za početak čovjek da želi da uči. Pazite, mi smo preuzeli delimičnu ulogu države u edukaciji zaposlenih, jer vi ne možete, pazite, da nađete, kao što je kolega rekao iz Infostuda, ljude stručne, razumete, na berzi rada. I onda ste srećni da dođe neko mlad ko želi. Pazite, mi smo digli standard u firmi na jedan vrlo visok nivo za zaposlene. Znači, topli obroci, prevoz, svaki minut plaćen. Dozvoljamo ljudi čak da im isplatimo i odmor ko želi nešto, razumijete, da prosto reši neki životni problem, da ode na more, detetu da plati školarinu, mi mu isplatimo odmor, razumijete, jer on čovjek, ili mu damo pozajmicu neku. Moje mišljenje je da to tako svaki privatni poslodavac mora da radi ako mislimo da zadržimo tu radnu snagu. Svi nam ljudi odoše kvalitetni. Je li vama odlazi, je li otišao neko? Pa pazite, imali smo par slučajeva za Nemačku, otišli su bravari, razumijete, jer vi ne možete da platite bravara 1000 evra u Srbiji, razumijete? Da. Znači, trebamo biti realni, shodno, da kažem, aranžmanima, nekim poslovnim, koliko plata može da bude realna, razumijete? Penjemo se svake godine polako, ali toliko smo kasnili da to mora tako, pazite, u svemu. A šta vi, pošto zarađujete, idete i u kinu i tamo, šta može se naučiti od njih? Što bi naši ljudi mogli da nauče, a neće da prihvate? Vidite, mi sarađujemo sa čitavim svetom. Znači, ne samo u Kinu. U Kinu smo uspjeli da izvezemo opremu, procesnu opremu za proizvodnju hrane i da to ugradimo u jednoj španskoj globalnoj kompaniji koja je taj pogon napravila u Kini. Znači, izvozimo opremu na sve kontinente zapravo. I veoma je značajno kad imate mladog čovjeka da ga pošaljete na teren, da učiš, razumete, na teren u Urugvaj. 2 mjeseca. Da on stekne na najveće gradilište na svijetu, recimo fabrika celuloze, gdje radi 5000 radnika odjedanput, razumijete? Znači, gdje se svi otimaju za posao, za kolač neki. I taj čovjek dođe posle 6 mjeseci kompletan, razumijete? I ključ je u mladim ljudima. I u javnom sektoru i u privatnom sektoru. Mogu nešto da vas pitam? Jer ovo da neko iznese bez mladih ljudi je vrlo teško. Uz pomoć, naravno, dela radne snage koja još može da prenese tu... A šta ćemo s ovim ljudima koji su ostali bez posla za 45 ili 50? Evo, ja imam penzionera iz vojske, recimo, nekoliko, koji su vrhunski stručnjaci, znači tehničari i tako dalje. I za edukaciju mladih ljudi, što je sistemski izgrađeni ljudi i prosto snalazite se, morate se snaći na bilo koji način. Mi imamo problem u tome što smo izgubili jedan period, značajan period, da jednostavno izgubili smo tu industriju, pominjete celulozu, mi smo imali fantastičnu celulozu u Loznici koja je ugašena i jednostavno oni ljudi koji su normalno naučili svoje zanate, svoje znanja, mada na nešto stariju tehnologiji, ali bi se oni vrlo lako sa tim znanjem prebacili na novu tehnologiju. Međutim, mi imamo jedan period u kome jednostavno nije bilo uopšte učenja tih nekih zanatskih stvari. Ja sam jednom bio u situaciji baš sa bravarima, prema 10 godina, i nisam mogao da dođem do bravara. Ni tada, mada su mnoge bravarske te metalske firme se zatvarale. I onda mi na kraju na vezu mi iz pošalju iz Zavoda za zapošljavanje dvojicu ljudi 55, skoro 60 godina. I ja sad ne znajući koga od njih da izaberem, jedan mi je trebao. Imamo dvojicu, fantastični. Mislim, ne moraš da ih učiš o radnoj disciplini. Ne moraš da učiš kako se određene stvari rade. Znači, ja uopšte se ne slažem s tim da ljudi koji su godinama nemaju šansu za pošaljati. Interesuje me, to je problem, je li tako? Za te ljude, posebno kod žena je problem, je li tako? One gleda ih odmah kao manje vredne kad pređu neku... A evo je sad baš po tom istraživanju, kad smo pitali kolika je očekivana plata, koliko platu očekujete, žene su rekle da očekuju u proseku od 20.000 manju platu nego muškarci.
Bez obzira. Da očekuju, pošto znaju kako je stanje. Ali to je više do mentaliteta, ako pogledamo, to je njima usađeno. Ali imamo slučajeva da... Zašto je usađeno? Moram da govorim. Zato što je tako bilo. Nije samo usađeno, nego je bilo, praksa pokazuje da je to realnost. Ali čak imamo i taj slučaj da, i to nije retko uopšte bilo u ovom istraživanju, da žene koje imaju viši stepen stručne spreme očekuju manju zaradu nego muškarci sa nižim stepenom stručne spreme. Pa se razgovara šta kažu one ili to samo... Ne, ovo je bilo samo istraživanje. Mi nismo sad ušli zašto. Nemamo tačno podataka zbog čega je to tako. Samo imamo da podatke koliko zapravo one očekuju i možemo da uporedimo te podatke naspram njihove stručne spreme i onog što žele. I možemo jednostavno samo da uporedimo naspram muškaraca koji traže, eto, kažemo u proseku do 20.000 veću platu. Tu inače sad dolazimo do jednog novog problema koji je u vezi i sa zapošljavanjem i uopšte diskriminaciji koja je prisutna u našem društvu. Dakle, ja sam bezbroj slučajeva imala žena, mlađih žena. Ne, ne, ovo je specifično kod nas. Da, kod konkursa za posao, poslodavac normalno u četiri oka pita o planiranju porodice, o bračnom statusu, o tome da... Da, ne bi želao da to bude u naredne dve godine. Znači, onda kaže, ja mogu da sklopim ugovor na tri godine, ali moraš da mi obećaš da tri godine nećeš ostati u drugom stanju. Tako da sva ta očekivanja, ono su realnost naša, to nisu samo očekivanja. On u startu daje iz tog straha da će ona da ode, da će imati obaveza prema porodici, on u startu nju vrednuje niže od muškog onog radnika za koga zna da će da se posveti tom poslu više nego ona. Ali to se sistemski mora raditi na tome. Mora, mnogo kod nas toga mora sistemski da se reši. Da, pitanja sa što... Kažete da to postoji. Pa šta kad vam kaže neko da to postoji? Šta može sindikat uraditi? Ode kod tog čoveka, jeste išli kad vam pitaš da li... Znači, sindikat je... Pa imamo pravo, normalno, ali ona mora i svako od njih mora da bude spreman da to potvrdi. To je veliki problem. To je sad problem, neće dobiti posao. Znači, mi načelno šaljemo ministarstvu rada, šaljemo inspekcije, ali sigurno kad dođe inspekcija u takvu kompaniju ili firmu, neće da kaže da ja sam joj dao taj uslov. Ne, mislim, potpisao sam ugovor na tri godine bez ikakvog uslova. Znači, dokazivost postojanja toga je teška. Ona je moguća uz učešće radnika. Ali onda, s druge strane, vi imate jednu situaciju o kojoj isto moramo da pričamo. Zašto se ovo kod nas dešava? Ovo što Boban priča, ja potpuno prihvatam velike probleme i poslodavaca, ali to je veći stvar poslodavačkih organizacija koje moraju mnogo oštrije da se suprotstave vlasti i mnogo da budu zahtevnije. Nameti jesu ogromni, problematika jeste ogromna i onda i vi morate tu mnogo agilniji da budete. To država mora da rešava svojim zakonima, svojim odnosom. Znači, kako bih rekao, ona priča o nekom, ne znam, imamo najveći broj naših ljudi su vrlo moralni, ne mislim samo na poslodavce, nego ukupno stanovništvo. Međutim, nekad u nekoj situaciji ipak ta moralnost, znači želja da se učini najbolje, mora biti podržana i od strane države. Ne može država kod toga da se oglušava od realnosti i odmah da se razumemo. Ne možemo mi sad da govorimo ovog momenta šta se dešava. Mislim, moramo da govorimo. Ja imam primjer od pre 30 godina. Kada sam imao zanatsku radnju, hteo sam da prijavim jednu ženu koja je bila, konstatovalo se na lekarskom pregledu za zapošljavanje, da je u šestom mesecu trudnoće. I jednostavno nisu hteli da mi prime njen predmet, da je ja zaposlim. Jer kaže, ne može, ona je, vidite, šest meseci u drugom stanju. Ja sam onda išao kod šefa i napravio sam celu gužvu oko toga, pitajući se da li žena koja je u drugom stanju, da li je ona bolesna. Šta je to u pitanju? Ali pazite, to je bilo u ono vremenu samoupravnog socijalizma i daleko pre ovih situacija. Tako da, ne vredi govoriti samo o... Država plaća porodičku naknadu posle za to. Da, zbog toga što će imati posle naknadu. Ali u redu i treba da ima naknadu. Država treba da pomogne, ako govorimo o nataliteti i o svemu tome, pa onda i normalno da država treba da kaže... Da li država kasni sa isplatom naknade, poslodavac plaća duži vremenski period, pa tek naknadno počne sa... Tako da je on i tu jedan duži vremenski period opterećen. Tako je. Izvolite.
Ne, nadovezano na to, upravo to je to. To što država mora da radi jeste od samog starta. Ako radimo već na natalitetu, treba da se pomogne zapošljavanje žena, pa makar bile trudne ili koja će tek planirati svoju porodicu. Znači, kažemo, sve ide sistemski. I taj teret treba da svi podele od pojedine porodice. I to moramo godinama raditi onda na tome da jednog dana dođe do tog ravnopravnog odnosa, da svaka žena zna da može da bude u rangu sa bilo kojim muškarcem. Sad nam je interesuje, u vašem istraživanju, kada pravili ste rang listu tih najuspešnijih poslodavaca, ima li tu firme koje stvarno mogu se rame uz rame budu sa firmama napolju? Pa pazite sad ovako, znači ovo istraživanje je rađeno treći put. 2016. godine se prvi put desilo da se na listi nije našlo ni jedno javno preduzeće, to što pričate, ali to je godina koja se podudara sa tom godinom kad je zabranjeno zapošljavanje. Ove godine se prvi put ponovo se vratila dva javna preduzeća na samu listu, dok ih je 2012. su bile pretežno samo javna preduzeća. Ove godine sad tu prednjače kompanije koje su privatne, ali pretežno u stranom vlasništvu, odnosno strani kapital. Ako mogu da ih nabrojim, tu nam je na prvom mestu je Coca-Cola, koja je prednjače već godinama, zatim Telenor i NIS je na trećem mestu. Ako pričamo o kompanijama koje su, da kažem, koje postoje na opštom tržištu, ali imamo i sa druge strane IT kompanije gde se naravno nalazi Microsoft, koja je velika i opet globalna kompanija. Tako da zapravo kad pogledamo celu listu, tu jesu kompanije koje su inostrane, koje je poslovno na našem tržištu, ali sa stranim kapitalom. A zato što se pitam, zar NIS ne zapošljava radnike na leasing? U velikoj meri. Koliko znamo, ali opet... 80 i nešto posto su radnici na leasing. Pa kako onda, mislim, ko je to rekao da je super kompanija? Ajde, objasnimo ljudima šta je radnik na leasing. Objasnite ovaj... Pa mislim, ja koliko znam, oni se zapošljavaju u nekoj agenciji. To ima čak jedna svetska agencija poznata koja kod nas to uvela. I ti si kao zapošljen na 3 mjeseca u agenciji, oni te iznajmljuju u nekoj firmi. I mislim, oni su kao veleprodaja. Onda dobijaju oni deo od toga, a deo ti. To su jako male plate ti ljudi koji... Imamo našeg, neću reći lutajućeg reportera, zna. Ružo, izvinjam se, samo da uključimo našeg reportera, Ivan Ivanov. Dakle, imamo razgovor. Izvoli, Ivane, s kim razgovaraš? Ko ti je sagovornik? Izvoli. Dobar dan, Vanja. Evo, zalutajući reporter je na autokomandi. Kao što svi znamo, pričamo danas o poslodavcima i radnicima. Ja sam našao jedan poseban esnaf, a to su taksisti. Znamo svi šta se dešavalo u posljednje vreme. Boško Vukojević ovoga dana je sa nama na ovu temu pričamo, ali imamo nekog ko je pravi predstavnik poslodavaca, odnosno privrednika, taksista, a ne radnika. Boško, dobar dan. Dobar dan, poštovanje svim našim gledalcima. Evo, pričamo o taksistima i kao radnicima i kao poslodavcima. Znamo šta se dešavalo proteklih nedelja. Nešto ste delimično uspeli, odnosno to je ostavljeno tek za rešavanje. Kako je to danas biti poslodavac taksista, a kako je biti poslodavac radnika? Jer to nije isto. Ne, ljudi imaju lošu predstavu o celoj toj priči. Svaki od nas, taksi preduzetnika, je jedna posebna firma za sebe, mala firma. Mi smo sa radiocentrima ili udruženjima, kako ih navikli da ih zovu, mi smo u partnerskom odnosu. Oni nama izdaju krovnu oznaku i radiovezu, mi njima plaćamo za to članarinu i to je to. Oni nisu nama gazde, mi smo u jednom partnerskom odnosu. Znači, mi smo sve ove godine ulagali u te naše firme i pokušavamo i dalje da razvijemo te naše firme. Međutim, malo je sivo nebo nad našom delatnosti, ali vidjet ćemo. Šta se zapravo dešava sad u celoj toj priči sa Cargom, Uberom i tako dalje? Sad mi pokušavamo da shvatimo i liberalizaciju tog nekog tržišta gde nama kao građanima možda bude nešto jeftinije. Vi tražite da branite svoja prava kao radnika i poslodavaca. Koje je zapravo pravo, gde je istina? Istina je u ovome što vam taksi preduzetnici Srbije kažu, a to je da liberalizacija tržišta neće doneti ništa dobro ovoj državi i ovom narodu. Cene po kojima oni trenutno radi Cargo i po kojima grade takve firme su dumping cene koje su prouzrokovane time što nemaju određene, plaćaju određene dadžbine. Tako bi mogli i mi da imamo manje cene, to nije nikakav problem. Ono što se mi borimo nije da mi branimo nekom da radi, već ono što mi želimo jeste da nateramo sve njih, da ih obavežemo, da ih država obaveže da rade po propisima koji važe za državu Srbiju i da ispunjavaju taksi preduzetnici, da ispunjavaju uslove koje propisaju lokalne samouprave. Konkretno za nas grad Beograd ima ih 11 i niko ko ne ispuni te uslove nećemo dozvoliti da se bavi taksiranjem. Znači, to je glavna razlika? To vam je osnovna razlika. Liberalizacija tržišta bi značila da može svako da izađe da se bavi taksim. Tu je aspekt bezbednosti potpuno poništen. Evo, imate podatak na internetu da je za poslednje 4 godine
u Americi u Uberu bilo 104 seksualna napada je bila. Znači, zabeleženo 104 seksualna napada. To je samo zbog toga što je njihov aspekt bezbednosti na minimumu. Znači, o tome ne vode uopšte računa. I ljudi bi trebali kada govore o takvim stvarima, prvo da razmišljaju o tome. Cena 100 dinara, 200 manje više, to nije nikakav problem. Mi taksisti nismo menjali cenu već 7-8 godina. I cene ne propisujemo mi, već grad Beograd. To ljudi treba da znaju. Mi ni sada nismo tražili povećanje cena. Mi smo samo tražili da se sredi tržište, da se sredi taksi delatnost, ništa više. A kako zapravo grad gleda na Cargo i na te aplikacije? Pa do grada još nismo došli. Mi smo trenutno u pregovorima u radnoj grupi sa Republikom, sa Ministarstvom saobraćaja. Kad bude taj zakon završen, onda prelazimo na grad. Nadamo se da ćemo imati i u Republici i u republičkim institucijama i u gradu ćemo imati ozbiljnog partnera. I šta je vaš predlog za kraj? Vi ste pre ovog razgovora meni rekli da možda postoji varijanta da oni vas zakupe, da vi radite za njih. Te firme ako budu želeli da dođu u ovu državu mogu da rade samo sa taksistima. To je ono na čemu taksisti insistiraju. I na tome bi trebalo da insistira i država. Što jasno govori i ovaj dokument. Zaključak sednice, zaključak predstavnici UPKTS će rešenjem obrazovanju biti uključeni dobro u radnu grupu i koordinaciono telo. Zakon o izmenama i dopunama Zakona o prevozu putnika u drumskom saobraćaju predvideće odredbe kojima će biti onemogućeno i sankcionisano nezakonito organizovanje taksi prevoza putem interneta i drugih elektronskih medija kojima se omogućava obavljanje taksi delatnosti od strane lica koja angažuju lica koja nemaju odobrenje za obavljanje taksi prevoza. Mi tražimo da se država i svi ostali učesnici ove igre drže ovoga. Mi stalno pričamo o pravima radnika, vi u stvari branite prava poslodavaca. Tako je. Mi branimo prava taksi preduzetnika, ne vozača, nego taksi preduzetnika. Prava vozača brane sindikati. Kada ćemo za kraj, kada ćemo znati kakav će biti ishod ovih pregovora? Kad sudija bude svirao kraj. Vidjet ćemo, mi ćemo se boriti, svi treba da znaju da su se taksisti probudili i da to neće biti baš tako lako kako je neko mislio. Liberalizacija tržišta za nas, nama ne donosi ništa dobro. To je naše mišljenje i mi ćemo se držati toga. Boško, hvala vam puno. Evo, čuli ste, dakle, nisu ugrožena samo prava radnika, ponekad su ugrožena i prava poslodavaca i preduzetnika. Vidjet ćemo kakav će biti kraj kada sudija bude svirao kraj. Vraćamo se u studiju. Vanja? Pitanje za gospodina. Da li on misli da razumeju običan građanin njihove zahteve? Evo, Vanja, ima jedno pitanje za vas. Da li vi mislite da građani razumeju vaše, obični građani razumeju vaše zahteve? Pa iskreno kažem, mislim da ne razumeju, da se ne opterećuju previše time. Građanima je bitno da se voze 100 dinara, 200 jeftinije, tako je i oni tome razmišljaju. Ni taksisti bi možda imali jeftinije cene kad bi mogli da imamo bolje uslove poslovanja. Nama ni vozilo, ni osnovno sredstvo, nemamo delove jeftinije, nemamo gorivo jeftinije, nemamo nikakve benefite pri kupovini vozila, tako da... Možda bi mogli da se digitalizujete, odnosno malo modernizujete, da nađete neke aplikacije kao što i oni rade. Pa ja ne znam da li vi znate da naše udruženje imaju aplikacije. To što je uradio Cargo, to nije ništa revolucionar. Naše udruženje već imaju aplikacije. A onda morate da radite nešto po pitanju marketinga. A to recite udruženjima, odnosno radio centrima, da se pozabave sa time. A ne nama. Mi smo ti koji sprovode propise koje oni propišu. Pošto smo partneri. Oni odlučuju o tome kako će se raditi u njihovim firmama. Mi to poštujemo. Oni mora da se pozabave sa time. Gde je onda ta razlika u ceni? Zašto bi oni bili jeftiniji toliko? Pa njihovi vozači nemaju troškove koje mi imamo. Oni ne plaćaju porez. Ali oni održavaju svoje automobile? Održavaju, ne plaćaju porez, ne plaćaju estetski pregled, nemaju lekarske preglede. Nemaju poznavanje grada, nemaju školu, nemaju ništa, nisu uložili u te svoje firme. Samo su se prijavili tamo kod njih na aplikaciju i seli u auto i voze. I to je to. On uzima procenat, 30% od njihove vožnje i to je to. Boško, hvala vam puno. Eto, Vanja, to bi bilo to za ovo uključenje. Ako imate još neko pitanje, mi smo raspoloženi da damo odgovor. Vanja? Pitaću ovdje šta misle. Hvala veliko. Evo, ti malo si više u ovome. Da, evo, to je vrlo jednostavna stvar. Znate, recimo sad, u slučaju taksija, oni bi dobili, ako ih ima 6-7 hiljada u gradu, dobili bi još 17 ili 27 hiljada neki koji nisu taksiste, ali imaju vozilo, znaju da voze i ne plaćaju ove dažbine koje čovjek pominje. Ja ću dati jedan primjer. Recimo, kod mene u ovom autocentru, ako 300 dinara košta pranje vozila,
i u tih 300 dinara je 20% PDV-a. Znači, pravično firmi ostaje 240 dinara. Ako pored toga država dozvoli da ima još 5-6 perionica u okruženju koji nisu redovno prijavljeni, koji ne plaćaju PDV, kod njih je cena 240. Da li ćeš ti ići kod onoga što zbog PDV-a pa ćeš platiti 300, ili ćeš ići kod onoga koji ne plaća PDV i kod njega je 240? Eto, to je razlika. Ali moramo na jednu kratku pauzu, pa ćemo nastaviti ovu priču. Ona je jako interesantna i mislim da ljudi nisu shvatili suštinu ove svega. Što bi državi bilo interesu da pusti te koji ne plaćaju ništa? Idemo na svečnu pauzu reklame, pa ćemo nastaviti. Ne funkcioniše država. Poštovani gledalci, emisija Posle ručka. Dobar dan onima koji su došli sad sa posla i nastavit će sa nama emisiju do kraja. Dakle, pričamo malo o poslodavcima, zaposlenima, među odnosima, pričamo šta se to menja kod nas. Posebno bio interesantan deo oko toga koje su deficitarna zanimanja danas, šta se to traže. Nije istina da svi nemaju posla. Evo, često možemo videti, ako prođemo i gradom, traži se prodavac, traži se kuvar, traži, dakle, ima za ta neka zanimanja. Došlo je vreme da ne moraš ići na fakultet da bi se pravio važan diplomu, nemaš posao, dakle, mašiš glavom. I da bi dobro zarađivao, čak bolje nego neko sa školom. Ali kraj emisije je bio vezan, pa da eto imamo baš nastavak ovo oko taksiste, ovoga što se dogodilo. Sad imate, neko kaže ovako, evo oni neće, kaže, dakle, ovi zvanični nešto taksisti neće, dakle, da uđu u nešto što je moderno, a ovi drugi opet kažu, pa oni uopšte, šta nam zatvaru nam grad, ne može da prodati. Kako da ne postoji ta empatija za nečiju muku? Može se i tako reći? Pa sigurno da može, jer veliki problem Srbije i građana Srbije, pre svega što su većinski onako zapali u jednu apatiju i apatično stanje. Potpuno stanje nezadovoljstva i potpuno stanje netolerancije. I jedan veliki problem jeste i to što uvek kada ima neko drugi problem, mislimo da je to njegov problem, a ne shvatamo da taj problem sutra će biti i naš problem. Međutim, što se tiče taksista, ja zaista ne znam tačno na koji način to funkcioniše, nisam upoznata sa tim. Međutim, generalno mogu da kažem da je uvek problem kada mi potpuno nekritički preuzimamo nešto iz zemalja Evropske unije. Tamo je razvijen sistem, tamo se zna način funkcionisanja, a mi jednostavno nešto se pojavi, mi to preuzmemo. Ja u principu mogu s ovim gospodinom u dobrim delom da se složim. Ovako kad njega slušam, pa potpuno jeste nelogično da neko ko nema neki papir, da možda bude taksista, položen ispit ili ne znam šta se tu sve polaže, zaista, mislim, to je potpuno nekritički onda preuzimanje ovog sistema. Mislim, nešto polaže tu uopšte? Pretpostavljam da bi moralo da se polaže, jer je vrlo bitno. Pa taksista polaže. Vi imate, taksisti svi polažu. Oni moraju i kategoriju da imaju i imaju sada i strani jezik. Da, prolaze nego šta. I dobijaju certifikat. Znači, poznavanje stranog jezika je obavezno ružo. Pa evo imaju taj bošnjački, hrvatski, bošnjački, hrvatski, crnogorski. Znači, uglavnom engleski, nije isključivo engleski, može i nemački i francuski, ali jedan strani jezik im traže. Prema tome, ovo mi izgleda logično da onda i ti koji preko tog Ubera rade to. Ne, pretpostavljam da i oni bi morali da imaju neki certifikat i neki dokaz da mogu da se bave tim poslom i da određeni deo daju normalno u ime poreza i državi. Ali evo sad smo pauzu pričali i naša pretpostavka je da ona agencija koja ih iznajmljuje ili zapošljava, pretpostavljamo, plaća porez državi. Zato što nemate direktnog prenosa novca između putnika i vozača, nego se plaća putem online, znači aplikacije. To je razlika što smo malo pre... Sa taksija, da. Jeste, što smo malo pre postavljeno pitanje što se ne digitalizuju. Jeste, svi imaju aplikacije, ali Cargo ima tu mogućnost da se automatski, nemate keša uopšte. Čim uđete, vama se pritisne start, da ste počeli s vožnjom, kad završite stop, i automatski vam se skida sa računa. Znači, nikakav keš vi ne predajete. Tako da nema tu potrebe za fiskalnim računom, nego se direktno te pare se uplaćuju agenciji koja unajmljuje te vozače. Zato su jeftini što nemaju troškove te operacije s novcem. Obzirom da se ovaj predstavnik taksista izjasnio da je on praktično preduzetnik, što i jeste. Naravno. Evo ja, recimo, polazići od toga, jel, da stajem na stranu,
mogu da kažem da je osnovna stvar u tome kako je opredeljenje, recimo, nadležnih, da li želimo da u budućnosti skoro i nemamo taksiste kako ih ovako znamo, nego da će to biti neka služba koja će raditi na ovoj drugoj nekoj osnovi, jer jednostavno konkurencija koja će da nastavi. Godinama je ovde bio rat, da li nam je dovoljno 7000 taksista. Sad novo, ako neko hoće da uđe u taksi službu, to je uvek restrikcija, to uvek kaže ima dovoljno taksija. Ali evo, izvinite, kažu da je kargo njim uze samo 1% tržišta. Pa dobro, sad to ne znam, ali je perspektiva, ka kargo. Da. To je perspektiva. Ona će jednostavno da se dalje razvija. Ja sam ovde došao kargo, da uće se ako nam treba u gradu, ako je bilo dovoljno 7000 taksija, recimo, a nismo htjeli da bude 8, evo sa kargo imamo mogućnosti da svake godine dobijamo još par stotina taksija više. Moje pitanje je naivno pitanje. Da li taj sistem kargoa može se primeni? Nemaju dovoljno posla. I ovo? Upravo to. Meni je, na primjer, iskreno, lično, meni je lakše da ja putem telefona dok sam negde u kodu, da ja kliknem da meni treba vozilo ovde, da meni pošalju vozilo, da ja nemam obavezu da razmišljam da li imam keš u novčaniku, da li mi je kartica tu, nego samo da mi skine određen iznos sa računa i da ja izađem iz vozila i da nastavim dalje. U samom čemu, to je budućnost. Ja pretpostavljam da možda može, nisam siguran sad. Ne, može, zašto da ne? Ne mogu da zaustave taj. Ja sam isto više volim ako ne podižem pare sa bankomata, ovo ono, ali ja ne mogu da zaustavim taj tehnološki napredak. To što meni se to ne sviđa, to je drugo. Pa ozbiljno, to se ne može zaustaviti. Lepo je brojati pare, ali tako? Ima osjećaj da su protiv tog tehnološkog napredka. Nude mi ove kartice, ne, samo vi meni keš, ali ja neću da kažem da je ovo glupo. Mislim, ja ne mogu to da zaustavim. Ljudi dolaze nove generacije kojima je to normalna stvar. Tako i oni ne mogu ni to da zaustavim. Koji u prodavnici kad uđete, da pitate prvo, jel primate karticu ako slučajno nemate keš? Ali se javlja o povećanom broju taksi usluga. Znači, da li se oni zovu taksisti, da li se zovu drugačiji, ali umjesto 7000 bit će ih 17. Evo, Boban, da završi. Ovde je još jedan problem, a to je onaj stalni problem sistemskog našeg uređenja. Ja zaista nisam jedna od onih koja za sve moguće krivi državu, ali prosto u nekim situacijama vi ne možete drugog da prozivate, jer ona je prosto tu, postoji država, kada mislim na vladu, mislim na gradsku skupštinu. Prosto jeste nelogično koliko i ovi taksisti, ovaj čovek koji je sada govorio, koliko taj sistem nije uređen i koliko je to sve drugačije u zemljama Evropske unije. Ovo što je on govorio, prosto je nelogično da recimo ti ljudi nemaju neki popust na gorivo. To je prosto neverovatno, da nemaju popust na kupovinu automobila. Dakle, to ni u jedno osnovno sredstvo za rad, upravo tako. Pa znam, ali to ne može država da im da. To može. To na moj teret. To može, mogu, recimo, popust za kupovinu automobila. To samo proizvođače automobila mogu da im daju, ako imaju interesu. Ili na benzin, samo proizvođač. U svakom slučaju mora država da bude neki medijator tu i da preuzme. Ne mogu oni to sami da urade. Država možda spusti neke poreze. Ja to ne znam da imaju negde. Može da se odrekne svog prihoda jednim delom. Imamo gledalca. Ono što oni uplaćuju u budžet. Slažem se potpuno, imamo gledalca. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, hvala što ste. Veliko svima u studiju. Hvala što ste zvali. Tema vam je izvanredna. Ja radim sticajem okolnosti u jednoj inostranoj firmi. Da. Gde su uslovi katastrofa. Imala sam problema sa poslodavcima, obratila sam se sindikatu koji nije reagovao ništa. Išla sam u inspekciju rada, inspekcija rekla da tu ne može ništa. A o čemu je konkretno? Šta je bilo, gospođo? Šta je bilo konkretno, pa da se neko je prepoznao u toj priči? I koji sindikat je u pitanju? Ko sindikat firmin, direktorov sindikat na kraj krajeva. Pa to je kao da ste se poslodavcu obratili, izvolite. Da. Tako da, u principu, ne znam, nameću nam subote obavezne. Da. Tako da, i ovu gospođu u beloj haljini bi pitala. Da. Kako ja sad kao majka dvoje dece mogu da ostvarim pravo na ta dva dana godišnjeg kod privatnog poslodavca? Jer nije problem u državi, u ovom, u onom. Imaju stranci koji su na vlasti u firmama, ali je problem u našima. Dobro, pre nego što Ruža odgovori, da vas ja pitam, šta su vam rekli? Šta vam je rekao sindikalac u vašoj firmi? Ništa. Jednostavno sam čak bila kažnjena. Kažnjeni ste za to što ste pitali? Da, zato što se obratila za pomoć, da me zaštite kao radnika. I kad sam otišla u inspekciju rada, inspektor rada mi je rekao da je sindikat tu, da bi trebao da štiti radnika i radnikova prava, ali ne da skuplja
kupus i krompir za zimnicu. Aha, i tako je zaštitio vaše pravo što su vas kaznili, je li tako? Šta kažete, nisam čula. I tako vas je zaštitio što su vas kaznili, je li tako? Da, da. Na najneljudski način, kako da vam objasnim. Aha, dobro. Hvala veliko. Evo, Ružo, izvolite. Pa ne, ja sam se, toliko sam našla tu statistiku da je tako ta velika razlika u godišnjem odmoru. Znači, vi znate po našem zakonu minimalne dane godišnjeg odmora su 20. Ali onda ima sljedeći član koji kaže da poslodavac treba da da na, ne znam, na stručnu spremu, na godine staža, ima tu više ovih, kako se zove, odredaba na koji mogu da uvećaju te dane godišnjeg odmora. Ali meni, recimo, nije iz zakonskog teksta bilo jasno da li je on obavezan to da uradi ili ne. Onda sam našla tumačenje zakona gde piše da je obavezan. A dakle, ako je prosek 22 dana, znači da poslodavci uglavnom ne poštuju taj član. Našla sam tumačenje zakona gde kaže da je obavezan da to uračunava, to ako neko ima radni staž, da znam. E, onda znači onaj poslodavac koji svim radnicima daje 20 dana, on krši zakon po tom tumačenju. Dakle... Je li tvoj savjet da se ne žali ili će biti opet kažnjena? Ne, ja ću kažem da kod nas sindikati postoje u državnim firmama i u privatizovanim firmama. A u privatnim firmama vrlo retko postoje sindikati. Ali ja smatram da je to, kako kažem, proces koji ima svoje objašnjenje. Pošto je nezaposlenost kod nas još vrlo visoka, radnici ne žele da se učlane u sindikat. Verujte mi, ja imam prijatelje koji ne dobijaju platu mesecima ili tako. Ne pada im na pamet. Ni sve od sindikata, jer gazda ne volim da čuje ni sve od sindikata. A zašto? Koje će objašnjenje? Pa objašenje zašto neće u sindikat? Zato što se plaže da ne izgube i taj posao, jer da on može da nađe drugi. On bi otišao sutra svog posla, pa bi gazda vodio računa. Ja, recimo, mi kod nas nemamo te tarifne pregovore. Ja mislim da bi vrlo teško biti hrabar na svom radnom mestu. Pa ozbiljno, to je meni jasno. Vrlo teško, a u stvari bi trebalo da budu ljudi malo podrazumeva, da imaš neka prava, moraš malo da se izboriš za njih, nešto mora da te košta. Moraš malo da rizikuješ, mislim. Ali ja gledam ovo kao u Nemačkoj se prave ti ugovori na tom granskom nivou i onda je tu, kad se postigne ugovor, pa svi poslodavci moraju da poštuju, onda radnik sam nema nekog velikog rizika da njegova se prava brane na nekom višem nivou. Kod nas to ne postoji, ili tako? Evo još dva poslodavca pitanja. Imate li vi sindikat kod vas? Pa nemamo sindikat. Nikad zaposleni nisu ni izrazili tu želju da organizuju se, jer mislim da nema ni potrebe, s obzirom da smo mi sa njima... Dok je tako ide kako ide. Vidite, pa mi smo sa njima nekad 18 sati, pa u zavisnosti opet od potrebe, kolega zna, u toj branši. I pazite, moj sin radi sa njima, bratov sin, sestra, moj brat. Znači, bukvalno... Vi ste porodica. Kao jedna porodica, razumete? To niko nije, mislim, ne pomišljao, nego... Ne vidim nikakav razlog. Jeste dobili nekad neku žalbu? Se neko zbog nečega žalio? Pa pazite, za 24 godine postojanja normalno je da vi naiđete na neki problem. Ja se ne sećam, pravo da vam kažem, jer mnogo, mnogo ima više ovih pozitivnih. Naravno, ali mislite da su ljudi, i kad im je muka, ili se plaše da kažu ili... Pa ima svega. Pa da. Svega. Mislim, sve zavisi od čoveka što kaže gospođa. Evo isto pitanje je... Mora neko da se izbori malo prosto za svoj stav, razumete? Svako će sasvršati realan stav zaposlenog. Ja mislim, sve se plaća. Iako si kukavica, isto možemo nešto da plaćaš. I da vam kažem, još nešto. Beograd i okolina, 100 km, tu ne vidim problem sa zaposlenjem. Pazite, toliko ima preduzetničkih gradnji, evo... Kolega je rekao i srednjih i preduzeća, pazite da vi morate malo raditi na sebi, prosto da bi se nametnuli većini poslodavaca. Ako ste sigurni da vredite, slobodno idite, razumete? A koliko Beograd ima nezaposlenih? Ne bih baš se složio s ovim vašim. Da. Koliko ima Beograd? Manje procenat nego Srbija. Da vam kažem, ja ne znam taj podatak, ali pazite, s obzirom na broj preduzetničkih firmi, u ovoj državi. Mi kad bi dobili određene subvencije, nama trenutno u Srbautu treba sad 10 zanatlija, razumete? Kod vas, je li? Samo nama, da kažem. Zamislite, 340.000 preduzetničkih firmi. Malih, velikih. Da zaposlimo svi, pazite, po jedno. Pa mi nećemo imati ni jednog nezaposlenog. Znači, mnogo je lakše nama da zaposlimo, po meni, i realnije treba da bude... Jer mi smo motor razvoja ove države, razumete? Slažem se. Posebno porodične kompanije
i te manje. Ja sam čak hteo da... Znači, sve je ovo tačno što vi govorite. Ja negde mogu da se složim s tim. Ali mi konačno moramo da prestanemo sa tim, ja ga nazivam državnim projektom, da smo mi jeftina ili bagatelna radna snaga. To sam teo malo kasnije da pitam. Divno je reći oni mogu svi da se zaposle. Toliko je butika, prodavnica. Pa ko u 21. veku više i ne treba da radi za 20.000 dinara? Ja se potpuno slažem kad ja tako na nekom skupu govorim, onda mi ustane neko iz vlasti i kaže, pa da li je bolje raditi za 20.000 ili ne raditi uopšte? Ja kažem, sigurno da je bolje 20 nego ništa, ali je, ako je ništa, pa onda ipak stremimo nečem većem, barem dostojanstvenije. 20.000 dinara je nešto što je socijalno. Ja se slažem jedino o tom dostojanstvu kad govorim. I ne mogu više da prihvatim, to ima posla koliko god hoćete. Hoćemo plaćen posao. Hoćemo posao, dostojanstvo. Da nađete neko ko će da vam to plati. Ranko, pa nalazimo. Ranka, i borimo se za to gledati, da dođemo do mi toga. Mi poredimo naše plate sa platama na zapadu Evrope. Ali treba porediti naš bruto domaći proizvod sa proizvodom zapadne Evrope. Znači, nije to, to je tolika velika razlika. Mi imamo 10 puta manji bruto domaći proizvod Nemačke, možda i više od toga u odnosu na neku Norvešku i tako dalje, Švedsku. O čemu, mislim, nemoguće... Ali, Bobane, slažeš li se sa mnom da više nemamo strpljenja, da predugo traje? Da li može da ide brže? Džabe, pazi, recimo, i neko koji je u zatvoru nema strpljenja, ali ga ne puštaju. Znači, na ovaj način, mislim, jedino što može da se pobegne, to je da se pobegne od loše plate ovde na bolju platu na zapad. Ali taj litijum da nas izvadi, tako inače smo mi ovaj... Moramo da dižemo ukupno privredu da bi to iskoračilo ovaj dan. Jednostavno, velika firma strana koja odavde iznosi, dakle, stvara kapital, iznosi ga. I ogromni profit iznosi. A ima plate kao... Oni gledaju što veći profit da naprave. E, da li mi menjamo onda i politiku subvencija? Da li treba ekonomsku politiku uopšte da menjamo? Da li vlast mora da dođe konačno sa promenom? Te strane firme neće imati više koga da zaposle za te pare. Znači, jednostavno, idemo polako ka tome. A mi treba da čekamo dok to dođe prirodno. To će vrlo brzo da dođe. Ili revolucija. Ajde da kažem, vrlo brzo, koje su to godine po tebi? Pa, zavisi koliko želimo da napredujemo. Ali, šta da recimo, pazi, ako ostanemo na rastu bruto domaćeg proizvoda kao u prethodnim godinama, kad smo imali i negativan rast i tako dalje, mi moramo da rastemo 5% godišnje, 5 i više%, da bi recimo tek za 10 godina, možda i 15, stigli onaj položaj koji smo imali 90. Zamisli gde su 90. bili Mađarska ili Slovačka ili Bugarska, a gde su sada. A mi još nismo stigli 90. Mislim, o čemu govorimo? Mi sa takvom snagom privrede jednostavno ne možemo očekivati ništa više. Moramo shvatiti da smo najsiromašniji u Evropi. Tu se sad takmičimo sa Albanijom, sa Makedonijom. U tom našem siromaštvu ima više mogućnosti preraspodele. Ja ću te samo podsjetiti, ti znaš dobro taj podatak. Revizor je ustanovio da je 8 milijardi potrošeno nenamenski u ovoj našoj siromašnoj zemlji. U jednoj godini ili... Izveštaj revizora je... Sa time se slažem. 8 milijardi je potrošeno nenamenski. E onda možemo mi tako da govorimo mali, ali zašto nam je mali? Pa između ostalog i zbog toga je mali procenat rasta BDP-a. Ali svima nama mora, Ranka, biti jasno da država mora da uloži u svoju privredu da bi mogla da očekuje neko poboljšanje. Evo da pitamo našeg dobrog poslodavca. Da li je dobio subvencije od države? Pa se ne vrlo. Vidite, koristili smo neka simbolična sredstva za nabavku opreme, to je desetine hiljada evra, a investirali smo oko 3 miliona evra u zadnjih 20 godina. To je to. To je to. Neophodno je sada da bi... To treba pitati one koji su na vlasti. Da bi sustigli ovo. Pazite, mi smo imali sreću, zato što je to porodična kompanija. Pazite, radite od 6 ujutru do 22 časa, idete da spavate. U tako jednoj varijanti možete da uspete, razumete. Ali mora da vas prati zdravlje, morate raditi na sebi. Ja sam u 6 na fitnessu, razumete, u 22 u krevetu. Ako mislim sutra da dođem na posao, odmoran, svež, da mogu da povedem svoj tim dalje. Da, imam na vezi nekog. Izvolite, dobar dan. Dobar
dan. Hvala, ako ste zvali, izvolite. Da ja vama kažem nešto ovako, ovo je čisto moja konstatacija. Dok je postojao SDK, radnik je bio zaštićen. Niko nije mogao da prima platu, a da se ne zna da nisu doprinosi plaćeni porezi i zarade. A gde ste vi radili, gospođo? Ja sam radila u SDK. 32 godine i jednostavno mi smo od velikih firmi dobili po dva dana unapred spiskove zaposlenih, ne ime, prezime, ali broj radnika, broj mase koje se odvaja za zdravstvo, koje se odvaja za kulturu, za svaki mogući segment. Jednostavno, razbucali su SDK da bi mogao da radi ko šta hoće. A ko sad radi taj posao? To sad radi kao poreska, nešto, nemam ja pojma ko to radi. Ali uglavnom, svaka čast Dinkiću što je sredio SDK, tako je sredio i financije države. Dobro, da vas pitam, jeste li, kad vi saberete sve, je li bio uzaludno što ste radili 32 godine ili... Nije uzaludno, bar sam videla kako funkcioniše država. Kako treba, da, dobro. Kako treba, da. Onda je bilo ko radi honorar, nešto, to je bio jednostavno, to je bilo plaćeno po ugovoru, ugovoru o delu. Nije mogao svako da ti uđe u firmu da radi bilo šta ili da primi, šta da vam pričam? Na ruke, evo? Kakve ruke? Ono, plaćanje na ruke, da. A recite mi, vaša familija, imate decu? Halo? Ode, gospodje, teo sam pitan kako to sad... Teo sam malo pre... Pričao sam u prvom delu, prvo dosta sad ljudi govori, predrag je rekao kako bi mogli da se zaposle puno. Ali šta je sa ljudima sa diplomama? Njih je mnogo, traže se više poslovi... Za ove bez diploma, više za nas... Nije, nije, malo pre smo samo spomenuli poslove bez diploma, ali nije da se samo oni traže, svakako. Uvek sa druge strane imamo ono što je analiza tržišta rada pokazala za prethodnu godinu, jeste da je najtraženije zanimanje za prethodnu godinu zapravo prodavac. Prodavac? Trgovac, prodavac, to su oglasi koji su najčešće raspisani... To što mi vidimo po izlozima, pa niko se ne javlja. Komercijalista na terenu, treba vam administracija, to su zanimanja, čak i mašinski inženjeri su potrebni jako. I to su pozicije za koje je najviše bilo raspisivano oglasa tokom prethodne godine. Naravno, uvek nam je tu IT koji prednjači, malo pre smo ga samo spomenuli. To je ta deficitarna pozicija koja može državu da razvije. I razvojem IT mi možemo... I najviše se računa na... Tako je. A tu, evo, prošle godine smo imali podatak da je samo prošle godine nedostajalo 15.000 programera u našoj zemlji. 15.000? 15.000 programera i to su neki proračuni. To svuda nedostaje. Da, ali ako pogledamo... I u razvijenim zemlji. Ali mi ne možemo godišnje kao zemlja, ne možemo godišnje da proizvedemo toliko programera. I sad su, evo, od ove godine... Da kažemo, to je dobra stvar. I bit će sve više manje. Tako je, uvodi se programiranje već od 6. razreda osnovne škole, da se razvije to područje koje zaista može da popuni taj nedostatak što postoji u našoj zemlji. Da kažemo, to nam je sfera koja definitivno može da nam pruži neki porast i razvoj. A šta je ovo što se čeka najviše? Koja su to baš ta zanimanja? Ekonomija, pravo, pošto imamo previše pravnika i ekonomista. Gimnazije. I sad ću vam kao nešto, Sberbanka, to sam prošla zaprepašćena, ona je ukinula 2000 radnih mesta pravnika, zamenila ih robotima. 2000, razumete, nemam pojma kako to obavljaju programirani ti. Dve u Rusiji. 2000, znači, pravnika. To znači, to su profesije koje mogu računati da... Će nestati u narednom periodu. Da će nestati narednih 7 godina. Šta očekujete da će to i kod nas? Na, apsolutno. Bitka za tu veštačku inteligenciju i te kadrove koje to je u svetu proglašeno za bitku veka. Ko tu izgubi, taj je propao. Pošto mi je oko siromašna zemlja, nama će svi ti kadrovi da odu. I mi velikog izgleda na velike plate... Žao mi je, mi koji ostanemo ovde. Imamo definitivno nove pozicije koje se pojavljaju prethodnih godina, ali koje su upravo vezane za taj digital, da kažemo. Nama se sad pojavljaju pozicije na koje je teško se zaposliti iz razloga, zato što ih nema dovoljno kandidata koji mogu još da konkurišu na tim poslovima. Kao što su content manager. To vam je u stvari osoba koja će da vodi društvene mreže. To su vam nove pozicije, znači stare neke nestaju, nove se razvijaju i to je jednostavno pravac kojim se krećemo. To je najnormalnije, tako je. Koliko neki novi poslodavci razumeju o čemu ti pričaš ili razumeju? Novi poslodavci razumeju, pogotovo sada kad pričamo, evo, ja ću samo iskoristiti priliku, mi evo sad sledeće nedelje, 31. maja, organizujemo konferenciju za HR menadžere upravo,
kako da privuku kvalitetne zaposlene, kvalitetne kandidate, a sa druge strane kako da rade na sebi, na svom employer brandingu, odnosno na brendu, kako da se poboljšaju u očima kandidata. Želimo da na toj konferenciji edukujemo zapravo kompanije kako na što bolji način, šta je potrebno da oni urade da postanu poželjen poslodavac, kao što su ove kompanije koje su se našle na spisku. Šta je ono što ne valja kod njih u njihovom poslovanju. Znači, mi se trudimo, tu smo se trudili svih ovih godina unazad i u komunikaciji sa poslodavcima i sa kandidatima, ali sad smo želeli da ih skupimo sve na jedno mesto, tako da ćemo sledeći četvrtak ih skupiti ovde u Beogradu u hotelu Falkensteiner, gde dovodimo inostrane predavače, dovodimo u stvari da vidimo nekog da im predaje sistem sa zapada, da vidimo šta je ono što može da se implementira ovde, šta je to što možemo da uradimo za sada, i ako jesmo država u nekom, da kažemo, za ostatku, neške stvari možemo da uradimo. Sigurno i možemo i da ubrzamo u odnosu na drugi, pošto za ostatak. Šta da ovo poslodavci u Beogradu i poslodavci unutra su tamo. Je li to isti način razmišljanja ili... Pa činjenica je da centri... U našem slučaju Beograd, dobro, možda je vratno u Mađarskoj, Budimpešta i tako dalje. Znači, uglavnom, ti veliki centri daju veće mogućnosti zbog bolje komunikacije. A razumevanje, da li postoji za ove novine ili... Pa šta znam, za neka zanimanja i za neke poslove moguće čak, recimo, u manjim mestima da su i bolji uslovi. Recimo, ako se radi o nekom urbanističkom razvoju, recimo, pojedinih iz tog razloga opština, recimo, po Srbiji, iz tog razloga mnogi strani investitori češće idu u mala mesta i tako. Međutim, tu se onda pojavljuje drugi problem. Pojavljuje se da li će imati dovoljan broj ljudi da ih zaposle. Pa onda se ne mogu da usude da u nekom manjem mestu razviju, recimo, neku visoku tehnologiju ako nema ljudi koji tu žive. Da ih dovoze iz nekih većih centara se ne isplati. Čak, recimo, čuo sam jednu priču, nepotvrđena je kako čuo, tako da prodam, da je Hemofarm tražio određen broj, nekih 50 do čak možda i više ljudi iz farmacije, da ih zaposli u fabrici u Vršcu. Tamo ih nema, valjda ne ima dovoljno. Jednostavno, bez obzira su nudili da ih svaki dan voze u Vršac i vraćaju, nisu hteli da prihvataju. Imamo na vezi opet nekog. Dobar dan. Dobar dan. Halo, izvolite. Hvala prvo što ste zvali. Hteo sam da vas pitam nešto. Gospoda su spomenula malo pre, gospodin iz Unije ovih privrednika i gospodin sa vaše desne strane spomenuo o nekim milionima evra, kako on ulaži i sve to. A gospodin je spomenuo da se vraćamo u 90. Samo ja bih hteo nešto vas da pitam. Kako je moguće da gospodin za 20. godina ulaže milione evra, a sirotinja je ostala na ulici? Odakle njima milioni evra? Možete vi, gospodin, da se okrećete iz Unije tih poslodavaca? Ali kako je moguće? Šta ste vi imali 90. godina, šta imate danas? Dobro. Samo je to interesuje. Odakle? Čime se vi bavite inače? On priča, pazite, o bruto nacionalnom dohodku. Gde su pare koje su uzete iz države? Srbija je dužna. Pare su kod vas. Pare su kod vas. Sirotinja. Vučić uzima pare od penzionera da biste se vi normalno, da biste imali veće plate, ne isplaćujete radnicima dovoljno koliko treba, da biste se vi bogatili. A gde vi radite, gospodine? Ja sam penzioner, ja sam svoje odradio. A recite... Ja sam radio svojih 40 godina i znam šta je rad. Vidim da većina ljudi tu ćuti. Ali to što vi pričate, to nema veze sa vezom. Dobro. Pare su u Srbiji, uzete su, gospodin spominje milijona evra, dobio je donaciju 10.000 evra od države. Dobro, sad ćemo pitati čime se bavite. Hvala veliko. Evo, ajmo jedan posao objasni kakav je, s kim se radite. Kakav je? Jedan posao. Čuo sam vas zovu Terminator. Zašto? Pa vidite... Da bi radili tako ozbiljne poslove, recimo u namenskoj industriji, morate da imate prvo kvalifikovane ljude, da ih dobro platite, da se kvalifikujete s svim mogućim sertifikatima, razumete, da prođete sfere bezbednosti i tako dalje. Vi radite sa vojskom dosta, tako? Tako je. I onda u saradnji sa naučnim ustanovama naše vojske i privrede krenete u neki zadatak koji vam ukaže se. I razvijate to i sad, pazite, vi morate da uspete. Vi tu nemate... Konkretno neki posao kako izgleda?
Ja sam čuo da ste iz Smedereva iznosili ovaj... Ne. Vidite, pa evo mi trenutno najviše smo angažovani na poslovima sa Vojskom Srbije na regeneraciji vozila koja su prešli mali broj kilometara i tu smo postigli ogromne uštede. A prošao im rok, je li tako? Pa da, resurs, razumijem. I mi sad vraćamo resurs 15 godina tim vozilima. Recimo, za 30% vrednosti novog vozila vi dobijete vozilo koje može još 15 godina da ide, za koje imate stručnu radnu snagu da održava to sredstvo, jer vojna vozila ne podležu tim standardima evropskim i tako dalje i tako dalje. Znači, i vi imate porodičnu kompaniju u Srbiji koja to sve radi tu, jer takve poslove ne može da radi strana kompanija. Ako država misli o bezbednosti svojoj i tako dalje. To je jedan, recimo, posao. Drugi posao su izrada opreme koju izvozimo po čitavom svetu, mašinskih procesnih linija i tako dalje. Kažem, opet, izvezli smo u Kinu, u Urugvaj. A imate često ovako, vam se javljaju ovako ljudi da vam kažu, ne mogu da veru odakle sad to odjeli. To je opšta pojava, mislim. Da, pa vidite. Evo jedan i drugi, pa pitamo obojicu. Pa ljudi su nezadovoljni, potpuno je opšta pojava. Ne, mi smo nezadovoljni ako neko iz našeg realizma, to kažem, uspe da napravi ozbiljnu firmu, da izvozi, da pokaže da smo u stanju da radimo ono što su u stanju da rade stranci. Znači, ne čudimo se odakle strancima toliko novca, koliko puno više nego što mi imamo, ali se čudimo kad neko našim pametju i našim trudom i našim radom dođe na neki nivo koji je opet smešan. Mislim, nivo ulaganja 3 miliona evra. Za 20 godina. Nekog me može da znači ne znam koliko. Znate, recimo, sad to da pričaš nekom Nemcu, Austrijancu, Francuzu. Da si za 20 godina... Uopšte, oni o takvim investicijama i ne razmišljaju. Njihove investicije bar 10 puta veće od toga, prema tome, ali zato njihove plate su male, ako su 1000 evra, nego su za neke odgovorne ljude 3, 4 i više. Sad sam bio u Nemačkoj, u Frankfurtu, i meni kažu da je 1200 sad prosek, da pada tamo. 1240 evra je prosek. 1240 evra za samca. Oni imaju to neke... Da, imaju porez. 1240 evra. Mada oni ne prikazuju prosečnu platu, nego onu medijanu, šta znam, oni malo drugačije to gledaju. Ali 1240. E, pa evo, najbolji ti primjer oko minimalne. Ali 60% ljudi ima manju platu od proseka kao i kod nas. Pa da, pa to... 60% manju platu. Priča o minimalnoj zaradi. Ja sam pre godinu dana na jednom sastanku gde su bili poslodavci iz ovog našeg regiona, rekao kako je velika razlika u EU između Bugarske koja ima neto negde 1 euro po satu minimalno, nešto slično kao kod nas, a ja kažem, čujem da je u Nemačkoj ta plata 8 eura minimalna na sat, doduše bruto. A ona me ispravi, jedna tamo poslanica iz parlamenta Nemačka, kaže ne, 8,5. Sad su to, oni su utvrdili skoro minimalno platu. 8,5 je, evo, pogledaj sad tu razliku i onda o čemu pričam. Drastično. Drugo, ja bih napomenuo što je bitno vrlo. Vi da bi opstali u bilo kom biznisu, na ovakvom skromnom tržištu, kao što je Srbija, vi toliko morate da rizikujete, a da bi rizikovali, morate da se zadužite debelo. I ja i moja braća, moja porodica, zadnjih 20 godina nikad nismo ispod ogromnog kredita, razumete, i prosto to je jedini način. Ako ne rizikujete, najviše rizikujete. Tako je. Pazite. I onda prosto nam je to postalo normalno. Osjećaš se nekakav zarobljenik? Pazite, sanjam dan kad ćemo se kredita otarositi i da spavamo normalno i tako dalje. Pazite, vi ako nemate posla mjesec dana za 200 ljudi, vas biznis vrati pola godine unazad, razumete? Vi ne možete nadoknaditi. A ko vam može garantovati posao? Jeste kvalitet poslovanja, ali pazite, ako vi zavisite od toliko segmenata, od radne snage, od ambijenta poslovnog, od ratova, kriza, doduše ovdje ratovi nama idu u prilog, nažalost, a neko mora da radi i taj posao, država mora da se brani, moraju da postoje takvi kapaciteti i
Država ima veliko poverenje i mi zahvaljujemo državi na tome što su nam ukazali tako odgovoran posao da radi. Doduše, sami smo se izborili zapravo. Pokazali smo svojim radom da možemo da se nosimo sa tako ozbiljnim. Teo sam rekao, te pitam, kad ćemo ono napraviti baš pravi odnos? Sindikat, država, zaposleni, poslodavac? To je pitanje koje traži jedno tri dana ovakvih emisija. Tri ovakve emisije? Pa upravo tako. Ko se tu najbolje razume? Evo imamo četvro. Dakle, država, sindikat, poslodavac, zaposleni. Ko tu koga razume, ko koga ne razume? Da bismo uredili te odnose u Srbiji i krenuli normalnim putem kako su to pre 100 godina išle zemlje Evropske unije, mi pre svega moramo da uredimo neke odnose između nas, da uredimo socijalno-ekonomski savet, da konstatujemo ko je reprezentativan, ko nije, pa onda da sednemo za pregovarački sto i razgovaramo i sa poslodavcima i sa sindikatima. Znači, to je jedno kompleksno pitanje. Sindikati, nažalost, dele sudbinu države i društva. Pa ako mnoge institucije ne funkcionišu u državi, a to je evo i danas što smo pričali. Pa ne kažem ja, sindikat sigurno da nije apsolutno, ja se s tim apsolutno ne slažem da ne funkcioniše. Znači, sindikat iz godine u godinu je sve bitniji, sve značajniji i sve ima bolje rezultate. Prosto i mi imamo onako, moramo preležimo one male boginje i da prosto se naučimo poslu koji radimo. Velika je zabluda da je sindikat, što je ova gospođa malo pre rekla, prodaja, ne znam šta je rekla, zimnice ili nebitno čega, već odavno to sindikat nije ili barem nije ovaj sindikat. Je to dobro ili nije što se to ne radi? Neko bi poželeo da ima polutke i krompira. To bi bilo dobro, jer da to rade, onda ne bi imala drugi posla kao nekad. Znate šta, dosta je sindikat obavljao socijalnu funkciju države. Mi moramo da stavimo sve na svoje mesto. Dakle, to, pomoć socijalno ugroženima, jeste mesto za državu. Ona je ta koja daje socijalne pomoći. Mi moramo da se bavimo svojim poslom i sindika danas je neuporedivo modernija, demokratičnija organizacija u kojoj, vi ćete sada meni verovati ili ne, su izuzetno obrazovani, školovani, edukovani ljudi. Dakle, tu su i pravnici i ekonomisti koji izuzetno znaju svoj posao. Ima i mladih, ima i starijih, iskusnih koji prenose... Šta bi vas pitao neko reći, ja ne smijem da pitam. I svi imaju dobre plate, je li to? Nemaju svi dobre plate. Imaju plate koliko one se kreću oko proseka, jer prosto mi moramo da vodimo računa o tome, da poštujemo ono i da nemamo... Da, prosto sam ja morao da pitam, je li tako? Da, znači tu su plate, najniža plata je 40.000 dinara i u tom rasponu se... Zašto? Pa mi moramo da dajemo primjer. Znači, mi ovo, to je i naš rad. Mislim da je veliko odnosno na 25.000. Znači, samo da se zna, niti dobijamo iz budžeta jedan jedini dinar, niti se finansiramo iz, dakle, ni iz budžeta, ni iz donacija. Ovo su sredstva koje obezbeđujemo mi svojim radom, širenjem sindikata i poverenjem koju nam zaposleni ukazuju. Evo, imamo opet nekoga na vezi. Dobar dan, izvolite. Dobar. Dobar dan, čujem vas. Pozdravljam vas sve u studiju. Molim vas i posebno ovu gospođu Cvikerima. Izvinite, ne znam joj ime. Ranka, izvolite. Da se ne uvredi. A inače, ja sam inače 56. godište i ja sam počet da radim 74. godine, a sada sam završio, 23 godine sam radio u društvenim firmama, do 98. do ovde sam radio sve kod privatnika. Promijenio sam 8 privatnika. Hoću da kažem samo da ne postoji dobar privatnik u ovoj zemlji. Evo zašto. Ja sam dobio penziju 20.000 dinara. Zaradio za 40 godine radnog staža u ovoj državi, kojoj sam plaćao sve živo, sva doprinose, sve živo sam plaćao, 20.000. A sve su me uništili privatnici koji su mi davali minimalnu platu, uplaćivali, a davali mi, na primjer, imao sam platu 60.000 dinara, a 30.000 su mi davali na račun, 30 na ruke. Znači, 30.000 nije bilo oporezovano, a mi pričamo o nečemu. Zato tu, ja ne znam zašto ovi privatnici to rade. U koje njima dao? A onda su me prijavljivali kao, ja sam automehaničar, a onda su me jedni prijavljivali sad na 3 mjeseca, na 6. Jednom sam radio kod jednoga 6 mjeseci,
na ugovor o delu. I onda me na kraju pita on, pa šta njemu to znači da on bude prijavljen? Pazite ovo, šta mi to znači? A vidite nešto, on je mene prijavljivo kao armirač. Ne znam, to mi uopšte nije bilo logički. Pa me onda 3 meseca, pa onda mi produži ugovor na još 2 meseca, ali onda ne znam šta sam bio, možda neški zidar. A onda na 6 meseci pa na godinu i na kraju kad sam već ja bio malo, pa ne mogu da izdržim, moram da budem prijavljen, ja imam 40 godina blizu i to. E sad vidite, onda me prijavio za stalno. Znači 3 jednoga zadnjeg priletnika, radio sam po 3 meseca, 6, 5, ne znam na čega me sve prijavio. I vidite, ja sam sad zaradio penziju sa 40 godina, 20.000 dinara. Evo, to može da se proveri, ja sam Zoran Gajić, rođen 6.12.56. u Novom Sadu i molim vas kao čovjek, evo vidite, nikog ne vređam, ali mislim da to mi... Jel mogu nešto da vas pitam? Nema čime da se hvale ovi privatnici naši. Jel mogu nešto da će ove generacije biti socijalni slučaj? Reste. Oni rade kao da su na zapadu. Sve ovo što naplati na proradite u mesnoj industriji, ne što je ko na zapadu. Radite u građevinskoj industriji. I ovaj čovjek mislim da nije u pravu što je rekao sada da je u Nemačkoj satnica 8 evra. Evo samo me ispravite vi ako hoćete. Satnica 8 evra je kod naših privatnika koji imaju firme, znači naši iz Srbije i bilo gde. A kod pravog Nemca kažu da su satnice i 20 evra. Znači pazite sad, nemojte me, bukvalno vi ste sigurni od mene, ali to znači da to nije sigurno tačno. 90% nije tačno da je ono pravo. Znači 8 evra sigurno nije ta satnica. Ne, ovo je minimalno 8. Mislim, nemojte se vređati, ja ne želim nikog da vređam, ali ovo je sramota da ja dobijem, kako ti mene platiš kao privatnik, platiš mene radnika 50.000. Mogu nešto da vas pitam samo, gospodine? Ako je vaša plata 100.000, plati porez na 100.000. Slažem se. Ako je ta firma zaradila dobit na kraju godine 5 miliona, plati ti porez za 5 miliona, to je država. A ovo nije ovo. Eto, izvinjam se, molim vas. Ne treba se izvinjati. Samo pitanje jedno za vas. Jeste pokušali, jeste razmišljali o tome i da li vam je neko izračuno koliko biste imali penziju da ste ostali u državnoj službi? I koliko vam je u stvari umanjena? Svaka ti čast. Da sam ostao u državnoj službi, vidite, ja bi imao mnogo veću sigurno penziju. Jer ja sam, vidite, evo sad ću da vam reći, jer imam kolegu jednog, pazite, ja sam otišao sada u penziju 6. februara prošle godine. Prošlog februara, ali vidite, sad taj zakon koji je donet 2014. znači 3 godine unazad, skino mi je 20%, jer sam ja 40 punih godina radio, ali imam 60 godina života. A sad vas ja pitam povodom toga, molim vas, to je jako bitno pitanje. Vidite, sad meni je on, na primjer, da je on meni obračunao penziju do 2014. sav onaj radni staž koji sam ja po onom ugovoru radio, onako da mi obračuna, a ove 3 godine što sam ja radio po ovome zakonu koji neće mi tu skine iz 20%, ne bunim se uopšte. Evo, onda bi bilo to pošteno. A vi, vidite, on je meni skino, nije se mi rodio čovjek, u to vreme gdje sam ja počeo da radio, on je meni skino 20%. Penzije, pazite, ja sam sad građanin drugog reda. Hvala vam veliko što ste zvali, mislim da će se mnogi prepoznati u ovoj priči. Zvoli liberalni kapitalizam. Da, kako se kaže, hteli ste liberalni kapitalizam, evo vam ga najel, tako? Nismo hteli. Ne, to je jedan aponizam, ja ne govorim. Nismo hteli, ali niko nas nije pitao. Znači, ovo je svakodnevnica u Srbiji. Ja već dugi niz godina, da ne kažem decenija, u svim prilikama govorim da će se ovo desiti, da Srbija neguje socijalne slučajeve. Dakle, sve je ovo moglo i da se ispravi. Nije ovo baš da je nemoguće. Vi morate da imate kontrolu. Vi imate nadležne državne institucije koje moraju ovo da kontrolišu. Nije moguće da neko... Odakle taj keš koji se daje na ruke? Kako? Evo ja sam... Može iz profita možda da je... Iz profita kupio... Ja ne znam, već je rekla, može čak na račun da ti uplati da ne plati doprinos. Ima isto neki model. Ako imaš 200 zaposlenih, to je ogroman novac koji ne može ni iz profita ni kako poslodavac plaća na minimalnu zaradu, a razliku daje na ruke. Ja sam pravnik. Pa možda ne razumem, ali meni to nije jasno. A to je masovno. Kako se to dešava? Znači, postoji način da se suzbije. Znaš koji je način? Način je da ne bude 67% poreza i doprinosa na plate, nego da bude kao u Makedoniji 30-40.
onda se gubi svaka ekonomska logika da poslodavac... Jel, pazi, ovo je sad dogovor između zaposlenog i poslodavca. Pritom ja prihvatam da je poslodavac tu nadmoćni. Ja, čakarika. Jer oni se dogovore da kaže ovako, da će, imat će 60.000 mesečno platu, što je zvanično prijavljeno, ono što će ti dati u kešu, ili hoćeš da umjesto imaš 45, a da bude sve prijavljeno. I ona je računa, treba mu nesrećeniku to i radije prihvati 60, računa pa dobro do penzije još dok bude i tako dalje. To su, to je dogovor između, jer ovaj gledalac koji se javio, njega nismo pitali zašto je prihvatio takve uslove. Zašto nije rekao, izvini, ja hoću da bude i manja plata, ali da ne bude ništa na ruke, nego sve da bude prijavljeno. Ali je veći problem kod tih ljudi, on je rekao, on je sa 60 godina otišao u penziju, je otišao sa 65, imao bi 20% veću penziju, koja bi opet bila mala. Ali je pitanje, sindikati se zalažu, a poslodavci također to podržavaju, da se ljudima, kad napuni 65 godina, vrati onaj iznos koji im je umanjen u tom vremenu kad je ranije otišao u penziju. Ili ljudi, recimo, sada se forsira da se, recimo, već kroz ova radnička zanimanja, kroz dualno obrazovanje, ide sa 18 godina neko počne da radi. On je već u 58. ima 40 godina punog staža. Je li tako? Znači, praktično svima... Ali u Nemačkoj su to doneli isto zakon, ali tek kad napuniš 45 godina staža, onda ti ne umanjuju. Jer tamo isto počne sa 17 godina. I to je velika bila socijalna... Da. Mi u našoj državi imamo toliko rešivih problema. Onda ti ne umanjuju ako nema 65 godina. Da, pa dobro, ali... I to uz velike proteste su to usvojili. Toliko rešivih problema imamo koji ne traže ni znatna finansijska sredstva, ali ih ne rešavamo. Znači, kod nas, evo, pomenula si sada Nemačku, pa me je to asociralo. U Nemačkoj je sada ova vlada, da bi sa Šulcom bila formirana, uslov bio da rad na određeno vreme sa 2 godine se smanji na godinu i po. Godinu i po. I da po isteku od godinu i po automatski taj zaposleni postaje stalno zaposleni. Mi u Srbiji masovno, na stotine hiljada primera, imamo ljude koji 10, 15, 20 godina rade na određeno. A po zakonu o radu, sad izmenama i dopunama, 2 godine mogu da rade. I nikom ništa. Kome taj da se žali? Ma mi se žalimo svima redom. Svima redom. Inspekcije izvodimo, ministarstvima... Prosto, to je gledanje kroz prst. Ja o tim stvarima govorim koje ne traže financijska sredstva. To može da se uredi. Žalite se načelno. Šta kad dođe neko pa se žali lice, kada meni je to uskraćeno, to i to. Kako se to rešava? Sigurno se mora da reši ono. Na koji način? Kako se rešava? Inspekcija kad vidi crno na belom da jednostavno je prekršen zakon, morala bi da reaguje. To na terenu izgleda tako. Što kada protekne taj period, ovaj dobije formalno raskid ugovora o radu na 30 dana i onda posle 30 dana novo zaposlenje. Ponovo se piše ugovor o radu. I ponovo. I sve to tako ide na 2 godine. I to svi znaju da je tako. Zato ovo što ja kažem, a šta da se uradi? Kad i taj zaposleni pristaje na to, jer nema izbora. Kao što i ovaj pristaje da mu se daje deo na ruke. I onda naknadno, šta ćeš kad dođe, kad se sabere muka, na kraju dođemo do ovog. Jel tebi, Predraže, kad slušaš ovo, razmišljaš li da li će možda doći kod tebe jednog dana ili to nam se dogodi? Pa vidite, pa naravno da nas sve to čeka, što kaže gospođa, ta industrializacija i digitalizacija, moramo biti spremni na sve te izazove. Ali ja mislim da nije sve ni u novcu, po onim statistikama, kolega najviše zna kad je u pitanju zasnivanje radnog odnosa, na prvom mjestu nije samo plata. Na trećem je mjestu. Na prvom smo međuljudski odnosi, na drugom je odnos menadžmenta prema zaposlenom i tek na trećem. I zadovoljstvo radnim mjestom. Kod nas je to veoma izraženo. Taj odnos. Prave se pametni. Pozitivan taj poslovni ambijent u krugu kompanije. I, pazite,
imaju zaposleni dve kafe pauze na teret kompanije. Znači, imaju taj topli obrok fenomenalan. Za mene to ništa nije spektakularno, onda da vam kažem. Znači, to je dostojanstveno. To je normalno. Ali kuvano svaki dan tri jela birate, razumete? To nije lako danas, znači, ni u mnogim firmama i tako dalje. I kad to sve saberu ljudi i taj odnos menadžmenta prema njima, razumete, to je neki poseban razlog eto da mi opstanemo što duže, po meni, da se suprotstavimo zapadu. Ali opet kažem, moramo da biramo i delatnost i da obratimo pažnju kako se sad se dešava u razvijenijem svetu da bi mogli da preduzmemo neke korake. Mi kombinujemo i proizvođači smo i imamo usluga dosta i donekle zastupamo neke brendove i tako dalje. I pazite, uvek nešto škripi. Ali se u krajnjem zbiru opstane nekako da se plate krediti, da se državi ne duguje ni jedan dinar od postojanja plata, ni jedna nije kasnila od osnivanja firme, a nama koliko ostane, razumete? To je tako u privatnoj firmi. Pa da vam kažem, s obzirom na brzinu ulaganja, vi sve što vam ostane, vi morate da reinvestirate, razumete? I to je... Ali to je za mene sasvim normalno, razumete, da vi reinvestirate, tek drugo, treće koleno će moći nešto da uživa. Ja sam imao priliku pre mjesec dana u Beču da pričam sa petim kolenom u jednoj kompaniji, razumete, i tako dalje. I vidio sam pradedovu presu, recimo bila je mašinska neka radionica, koju je pradeda kupio. I drže to. Ona stoji tamo, razumete, i sad ovo dvoje, brat i sestra, tu je otac, pored njih, veoma mlad čovjek, kao vi, Vanja. Dobro. I taj ambijent je tamo takav. Mi moramo da istrpimo malo, da začekamo i da pripremimo našim pokolenjima. Da poštujemo ono što je bilo pre nas, da bi mogli da poštujemo ono što će doći. A sad ovo je interesantno, kaže, prvi uslov je ljudima, dakle... Međuljudski odnosi u kompaniji. To raspituje se, ili tako? To im je najbitnije u kompaniji gde žele da nađu radno mesto. To kada razgovaraju s vama, tako? Tako je, tako je. To je u ovom istraživanju sad upravo što smo malo prespomenuli. Znači, kada postavimo pitanje šta im je najbitnije u kompaniji, odnosno na radnom mestu, na prvom mestu su i međuljudski odnosi, na drugom odnos menadžmenta prema njima. Ovo sad što je gospodin pričao. Znači, poštovanje da imaju i na trećem imaju tek visina zarade. Ali dobro, slažem se. Tu moramo da imamo razliku, da napravimo razliku između ljudi koji su zaposleni i koji popunjavaju to istraživanje i ljudi koji su nezaposleni u svakom slučaju. Oni koji su nezaposleni svakako im je na prvom mestu uvek visina primanja, zato što je to ono što im nedostaje u životu. Pa na drugom mestu su tek međuljudski odnosi, mogućnost napredovanja. Tako je, to su im tek na drugom, trećem, četvrtom mestu. Ali ako pričamo već na poslu, dok rade, upravo su te stvari. Ja za tih svojih 24 godine rada nisam izostao ni jednu radnu subotu kao suvlasnik i kao direktor kompanije. Nikad nisam više od 10 dana išao na odmor. Pazite, ja nosim posao na odmor, ja nosim ga u krevet. Ali nemojte tražiti i od drugih da samo 10 dana idu godišnje odmor. Znači, kad bi mogu da imamo i 24 dana, kako bi bilo odmor? Oni imaju zakonsku regulativu i oni koriste... Ljudi, onoliko... Pa što se ne pridržavaš i ti te zakonske regulative? Pa slušajte, ja da bi sad čuo njihova radna mesta, ja moram tako da radim. Ali ja moram da zahvalim, nije to moj uspeh, to je uspeh moje braće, sestre, razumete, čitave porodice. To je nemoguće uspeti, razumete, samostalno. Jer vi na jednom mestu morate od jedan put budete na 3-4 mesta, razumete. Da bi uspešno vodili... Ali došli smo do kraja emisije. Drago mi je što smo završili sa nekim što je pozitivno primjer. Hvala vam stvarno. Nadam se da su gledali uživali koliko i ja. Saznam se neke stvari koje nisam znao. Pravi se kao pametan sam, postavljam pitanja koje... Sad je bila godišnica Marksa i rekli su da je aktuelniji nego ikad. Evo, poštovani gledalci, hvala vam što ste bili uz nas i doviđenja sutradan u isto vreme.